Dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje podcasta 100 minuta buke. Na početku zamolit ću vas, ukoliko ste u mogućnosti, da nas podržite na Patreonu ili PayPalu, linkovi su ispod ovog videa. Također, zamolit ću vas i da nas zapratite na društvenim mrežama. Naš današnji gost, i zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da ga najavim, je Srđan Dragojević, jedan od najvećih režisera u istoriji naše kinematografije, a povod za njegovo gostovanje je reizdanje kolekcije njegovih pesama koje smo upravo objavili. Pričali smo o poeziji, pričali smo o književnosti, pričali smo o filmovima, kako snimljenim, tako i nesnimljenim, i o tome šta planira za najbližu budućnost. Ima sjajnih informacija i razgovor je jedan od najdužih koji smo ikada vodili. Hvala vam. Pa zdravo, Srđane. Zdravo. Dobrodošao u podcast. Da, hvala ti. Evo, držim knjigu u ruci, izgleda zaista izvrsno. Drago mi je da se dopada. Koliko je prošlo od izlaska prošlog izdanja ove knjige? Kad je izašla? 90. neke, to je bilo u sred, slavio me. To je zapravo kompilacija moje dve knjige poezije. Ova prva je dobila Brankovu nagradu još 86. godine. Druga se pojavila 88. 9. Ja sam tu negde, studirajući režiju, prebacivši se u novi mediji, nekako prestao da pišem poeziju. I Flavio me je startovao negde, već su Anđeli izašli, postali su hit. I, i onda rekao, ajde čovječe Greota, da zaboravljene su ti one knjige poezije. Evo, kao što si me ti, tako, posle deceniju, tako. Da, dve decenije, ne znam, dve decenije. Nećeš verovati, ali tri decenije. Da. Pa dobro, da. Od izlaska, skoro tri decenije, da, od izlaska. Da, neverovatno. Kompilacije. Neverovatno. I onda, ja rekao, Flaviju, pošto znaš, a to je bilo ono vreme, nešto, negde, 93. četvrta. Ja, ono je haos, inflacija. I onda stvarno, ajde da skrenem misli na nešto lepše, vratim se tim knjigama, izbacim neke stvari, neke pesme koje sam smatrao manje dobrim, i tako nekako smo sklopili tu kompilaciju koja je ono stvarno, pojavilo se u to bizarno vreme, kao ratovi, inflacije, sankcije i sve to, i onda mi je, dosta mi je draga bila nekako, naravno to nema nekog publiciteta za poeziju. Ruku na srce nije bilo, što ja se sećam 86. kada sam ono sa 23 godine dobio tu Brankovu nagradu, kad mi je Rad izdao knjigu, to je onako za mladog pisca, pesnika, bila stvarno velika stvar. I onda kao intervju u Politici, veliki, pa ti udruženje književnika organizuje čitanja poezije po domovima kulture, širom SFRJ. To je postojalo. To je bio sistem. I nekako, znaš kako, ja sam nekad svirao u bendu, pa smo imali nekako mladu, entuzijastičnu publiku i sve to. I sad ti očekuješ, naravno, nesvesno i nešto slično i sa književnošću, ali mislim, nekako te suočite realnost da čitanja poeziji su obično 20-30 ljudi. Tako malo kamernije nešto. Kamernije, 20-30 ljudi. Priželjkuješ da ima i lepih devojaka koje će obožavati tvoju poeziju. Retko se to dogodi. Da. Pretezno su u pitanju seniori i seniorke, uđu malo da se zgreju. Ako ima neko posluženje. Da, onda tu i tamo poneka bakica zadrema. A pa dobro, to da, moraš da podigneš glas. Moraš da podigneš glas. Da. I tako, ali bilo je nekog sistema. Bilo je, mislim, ja sam izdao i za Omladinske novine jednu zanimljivu knjigu, kompilaciju Fantastični mehaničari. To je bila, recimo, 84. 5. Šta je tu? Onda, non, Omladinske novine. To je bila knjiga gde su bili nas četvorica pisaca. I oni su to organizovali genijalno u Ljubljani, u Splitu, u Zagrebu, uz rock koncerte i to. I onda je to bio drugi, to je bio dosta drugačiji fazon.
ali mislim, znaš, kad ti organizuje sad udruženje književnika, ne možeš da očekuješ baš rock and roll, jel? Kao to, dobio si koncert ozbiljne muzike. Ali mislim, to jeste ozbiljno, jeste, ti domovi kulture jesu privlačili, da ne bude baš sve crno, naravno, moram reći, dođe tu i par desetina mladih ljudi zainteresovani. Mislim, da, to je čini mi se jedan od najvećih tragedija naše stvarnosti je zamiranje tih domova kulture. Yes, jer to je ono što je socijalistička vlast projektovala jako dobro, da svako mesto sa, ne znam, minimum toliko stanovnika treba da ima dom kulture koji je bio zapravo neko čvorište dešavanja. Yes. I tu je bila neka tako bioskopska sala koja može služiti kao pozorišna dvorana i kao neki koncertni prostor. Dešavale su se književne večeri. Često zapravo, i lokalni mediji. Često i lokalni mediji se nalazio na spratu doma kulture. Znači to je zapravo imalo više funkcija u jednom. Tako je. I to je zapravo ili pušteno da propadne, ili nešto privatizovano, ili je jednostavno... Kineske radnje danas vrlo često. Nažalost, da. I kad se prolazi zapravo kroz ta srpska mesta, to dosta tužno izgleda, jer svi domovi kulture uglavnom idu u centru i onda njihovo stanje ti pokazuje negde stanje, čini mi se, negde paradigmično je vrlo... gde smo i šta smo sa kulturom danas. Znaš šta, ja sam se time dosta bavio. Delom, motiv mog bavljenja uopšte politikom je bilo što sam napravio jedan elaborat o obnavljanju mreže domova kulture, povezivanju u povezivanju 100 domova kulture u mrežu, koje bi razmenjivale programe, koje bi imale brzi internet, gde bi svaku premijeru u Beogradu, Novom Sadu mogao da vidi bilo ko u Domu kulture širom Srbije, to je jednostavno. Problem, da. Gde bi gostovale gde bi bili rock koncerti, i filmovi, i izložbe, i čitanja, čitanja proze i poezije. Čak sam imao obećanje od tri ambasade u Srbiji. Holanđani, Austrijanci, Nemci su rekli, dobro, mi ćemo dati za obnovu jednog, da on nosi ime nekog našeg umetnika, čuvenog, i ništa. To je, nažalost, nekako se nesrećno sklopilo da je, kada sam ja počeo da se bavim kao poslanik time i krenuo da to afirmišem, Tasovac je došao za ministra kulture i sad on je čovek koji zapravo uopšte ne veruje da umetnost treba da ide horizontalno i da, da kažem, bude zastupljena među većinom građana. On veruje u tu vertikalnu strukturu umetnosti, za tu vertikalnu strukturu i da je to samo za neku elitu i prosto čini mi se da to je njegov pogled na svet. Ja ne mogu da mu zamerim ništa, tu ne može biti u pravu ili u krivu niko od nas. Ja samo imam drugačiji pogled na to, kao neko ko se dugo godina bavi književnošću. Kultura ne može se posmatrati kao stvar samo za elitu. Dakle, postoje i različiti nivoi kulture i vrste kulture i mislim da postoji jako mnogo stvari koje zapravo bi doprilo do mnogo ljudi kad bi im se pružila prilika da to... Pa znaš šta, danas u društvenoj mreži i uopšte ta estradizacija, promovisanje političara u zvezde, doprinalo do toga da delimično i on može biti u pravu, jer dopreti do običnog čoveka koji ima kladionicu, ima nekoliko kladionica u svom gradu ili u svojoj ulici, to nema nikakvu naviku da ide u pozorište, gleda filmove, to je prosto, to se izgubilo. Ali mi se čini da bi to deo neke šire... Teško je to vratiti. A i šira strategija, dakle, ne možeš ti samo renovirati domove kulture. Ne možeš. Ti moraš uvesti istoriju civilizacije od prvog razreda osnovne škole, gde se uči i film, i istorija, i umetnosti. Tako je, a pritom treba da koristiš državne medije isto, u svrhu edukacije, kao što je nekad služilo. Čini mi se da bi to dovelo do neke promjene, ali mislim da ta promjena nije interes, mislim prosto da to ne postoji kao žena. Generalno vidi, kad sam počeo time da se bavim negde na prelazu decenije, oko 2010. i da razgovaram sa ljudima oko toga, pa postavši poslanik, to sam gurao. Mogu da kažem da sada 12 godina kasnije
možda čak više nema ni svrhe. Mislim, to možda zvuči pesimistično, ali kako da kažem, da. Nekako smo otišli predaleko ili preduboko. Misliš da je propuštena ta prilika da. Koja je tada bila. Ti si negde, jako je smešno što zapravo tebe kad čovjek izgoogla, ti izađe Srđan Dragojević, član parlamenta Srbije. Dakle, to i dalje kao, izlazi kao prvo na Google-u. Dobro, to je pokazatelj koliko su te vrednosti se promenile. Da, znaš, posle 8 filmova, 7 knjiga, da. Stotine hiljada gledalaca. Tebe Google dalje prepoznaje kao ovo. Da, sad, dobro. Jesi imao, mislim, pretpostavljam da si dobro promislio kad si ušao u parlament. Mislim, ti dan danas to trpiš prozivke na konto toga. Sve manje. Bilo je to jedno vreme bilo. Ljudi su prvo baratali da je informacija. Kad sam bio na Twitteru. Dakle, ti si čovjek koji nije bio član partije. Ti si bio kao nestranačka ličnost. Na predlog Branka Ružića si ušao, tako. Prihvatio je, odradio neke, čini mi se, stvari koje niko nije želao da odradi. I uradio neke stvari koje si mogao da odradiš. Jesi zadovoljan tim svojim angažmanom kad se okreneš sada? Ajde. Ne bi menjao to da možda se vratiš nas. O, menjao bi bez problema. Šta bi radio? Ne bi nikad bio. Ali, mislim, kako ti kažem, ja sam ovako naoko optimističan čovek. Živaca, ugleda, čega te je koštalo? Svega. Svega što možda nastaviš da nabrajaš, svega me je koštalo. Pogotovo što ja kao neko ko je ceo život levičar, sam dopustio sebi da se razočaram u ljude i da se razočaram u motive i dobrotu ljudi. Znaš, onako shvatiš nakon 3 godine u politici da čak i neki ljudi za koje veruješ da su normalni počnu da te zovu, startuju, da im nešto pomognem, lično. Kaže, ljudi, pa da li ste normalni? Kao, pa ja ne bi, prvo, ta pozicija to ne omogućava, možda omogućava u ovom današnjem sistemu, ali meni ne bi palo na pamet. Onda dođeš do toga da shvatiš da makoliko se trudio da nešto uradiš, jako mali broj ljudi će to primeti da ceni. Mislim, objektivno tako. Sad, naravno, ti radiš nešto iz svoje potrebe, iz svog ličnog, iz sobstvenog altruizma i želje da uradiš nešto dobro svojoj zajednici. Ali mnogo je to velika cena. Znači, prvo nemaš sistemsku podršku. Da, i svi smo mi društvena bića, moramo da priznemo, svima nama treba neko uvažavanje. Tako je. Jel? Neka podrška, neka kompenzacija emocionalna za to što si uradio. Kad to izostane, onda počne da se pitaš kao, da li sam možda krenuo pogrešnim putem. Možda stvarno nikome nije stalo. Mislim, čak dođeš i do toga da pitaš da li uopšte ljudi zaslužuju da im pomogneš. To je najgore. Pa dobro, mislim, doći do toga je bez veze. I nije. Vidi, ja sam pre svega čovjek, ja nemam jak ego, ja sam, za političara moraš da imaš vrlo snažan ego, moraš da imaš mnogo samopouzdanja, moraš da imaš dozu egzibicionizma, da uživaš u tome, ako nemaš to, da kažem, onda je dosta... Su velike šanse da ćeš se razočarati. Dosta je mučani posao, znaš, i nekako ja kao, ipak reditelj, ja sam navikao da budem aktivan i stalno nešto da radim, da promišljam, da menjam, a... I da vidiš rezultate tog svog rada, što je jako važno. Apsolutno. A ovde je to nekako sve strašno usporeno i onda istekneš utisak da većina tih ljudi koji zapravo predstavljaju, trebalo bi da predstavljaju jednu intelektualnu elitu, nemaju čak ni pretenzije da se pretvaraju da jesu. Oni prvo ono kao sede ujutru u tim poslaničkim klubovima, piju kafu, čitaju tabloide, ponesu tabloide koje nisu prelistali u dvoranu veliku. Mislim, kako ti kažem, ono, nije to... Dobro, to jeste slika i prilika neka, verovatno, i odraz onoga gde živimo. E sad, što se tiče svi ti stvari, znaš šta, ja sam se stvarno ozbiljno bavio. Imao sam, na primjer, 3 poslanička pitanja vezana za Avala film koji je... Privatizaciju Avala filmu, da. Jeste, pa onda 3 poslanička pitanja vezana za Beograd film, pa onda pokušaj da vratim makar jedan bioskop Beograd filma zajednici, filmskom centru, ne znam ja. I
Onda imao sam dva javna slušanja. Mislim, meni čudi sad, moram da kažem što tokom ovog mandata ovi poslanici opozicije nisu koristili taj institut javnog slušanja. A misliš da je moguće da im je zapravo to uskraćeno nekom golom silom? Mislim, moguće. Da i deluje da je, ne, da je moguće, ova sadašnja skupština sve samo to ne, mislim. Moguće. Da zapravo sad to tvoje vreme deluje kao jedno fenomenalno vreme. To je druga stvar. Ozbiljnog parlamentarizma. To je čak druga stvar. Setiću se, ali da završim samo ovih par stvari. Ja sam, na primjer, ta dva javna slušanja organizovao vezano za te neverovatne dugove koje su nagomilali samostalnim umetnicima. Kao naime, naime je grad, ono što grad duguje i lokalne samouprave da plaćaju zdravstveno i socijalno umetnicima. Oni su kasnili jako dugo. Često je bilo velikih tih rupa u neplaćanju i onda su sve te kamate obračunate umetnicima. Aha, i ljudi se probudili odjednom sa dugovima 12, 13, 15 hiljada eura. I onda sam ja organizovao, zaista imaš pravo da pozoveš Poresku upravu, Ministarstvo privrede, Ministarstvo kulture. To su mehanizmi koji su neraspolagani. Oni moraju da dođu. Aha. Kao poslanik ima pravo da pozove bilo koga iz izvršne vlasti, kaže ovo je tema, dođite tad i tad. Oni moraju da dođu. Onda sam pravio javno slušanje i uspeo sam da završim makar, ne da te sve dugove eliminišemo, ali makar da nešto podelimo na 36 rata, neki reprogram. Pa onda... A nacionalne penzije, ono što je bila priča, da, kidanje, to je drugo, to je drugo javno slušanje, na primjer, vezano za taj dosta upitan zakon o kulturi, koji je predviđao ukidanje nacionalnih priznanja o kulturi, još dosta loših stvari. I onda, naravno, Tasovac je, koji ne veruje, nije verovao u demokratiju, što je nekako bizarno, i možda se dobro našao u toj celoj ekipi, da ko se osjećao možda dobro zbog tog elitizma, jer ta nova klasa naprednjačka, oni pokušavaju da se sebe proglase novom elitom, na svaki način. Dobro, ne može sebe gledati kao prosvećenog apsolutistu. Da. I onda je sve organizacije, to je sva udruženja, i likovna, i književna, i filmska, bili su jako nezadovoljni javnim slušanjem, to je sa javnom raspravom, koja je nešto napravljena preko volje, niko nije znao. I onda sam ja to čuo i rekao, aj pravimo javno slušanje o zakonu kulturi u Skupštini. I ovo je poludao, da upotrebim malo ružniju, popizdeo. I kaže, Dragojeviću, nije ovo tebi samo upravljanje. Kažem, čekaj, si ti idiot, ti u pežorativnom smislu spominješ nešto što je bio jedan od najvećih doprinosa SFRJ, ono, kao uopšte civilizaciji, ali ne, to je kao što su sada, kako beše, komuljare, i sad je bilo šta vezano za socijalizam, za levicu, jednom dobilo to pežorativno značenje, pa samim tim i samoupravljanje. Jest. Bila velika stvar. Naravno, pokušao da se implementira možda prevremeno. I onda, mi smo na bilo je jako dobro javno slušanje, i onda je došla sednica odbora za kulturu u parlamentu, i interesantno koliko to dosta ilustruje da je još uvek to bila neka situacija blizu normalnosti, jer je tamo bio i Siniša Kovačević, s kojim se ja ideološki ne slažem, na suprotnu smo stranu, ali se slažem da je kultura bitna i da treba, slažemo se oko bitnih stvari. Pa, basično stvari. I Gorica Mojović, i Vesna Marjanović, i Ljajićevi poslanici su bili jako dobri, jedan istoričar, inteligentan, fin, jedna glumica, i onda mi smo imali potpuno zapravo većinu. Aha. I to se prvi put desilo da ima, ne može prođi. I onda je pao zakon o kulturi, pao na odboru. I to je bio skandal. Mislim, to je, ja mislim da je
kako su mi rekli, odmah su zvali Vučić, ne znam ja, ovaj, šta ste to uradili, zvali ove iz, zvali ove iz SPS-a. Mislim, ja sam imao tu prednost da sam, nisam morao da poštujem partijsku disciplinu. Mi kažu, jao, pa nemoj to da radiš, rekao, pa što da ne radim, to je moje pravo, ja tako mislim. Mi kažu, dobro, ajde. I, da, mislim, tako smo, to jedno, sad zvuči nemoguće. Nisu da. Oni, kako da kažem, tamo ima i u tom SPS-u, moram da kažem, među tim poslanicima je bilo nekih vrlo obrazovanih i normalnih ljudi. Ali to je ta disciplina partijska, znaš, šef poslaničke grupe njima kaže, evo, dobili smo od šefa poruku, ne može ovo, nema amandmana, i to, mislim, što ne, za mene ne važi, ne bi nikad znam, ni važio. Znam, znam. I, mene su ljudi uvijek fascinirali. Ali moram da ti kažem, to je ista situacija, meni su rekli, ne znam, i Vesna Marjanović i to, oni su mnogo stvari hteli u kulturi da menjaju, pa ih spreči njihov šef poslaničke grupe, jasne. DS-a. Da, da, da. Znaš, Ne, govorim ja sad za ove, govorim za sad, bilo koga ko ne predstavlja sebe. Da ne stegnu se da ja kritikujem, očigledno to je realnost političkog života, ti imaš i u Americi imaš onaj VIP, je li tako, neko je VIP kao u... Pa imaš, ali znaš, recimo i u Americi si, imaš ono gomilu situacija gde republikanci ne glasaju ili demokrate ne glasaju po diktatu stranke, jer kao oni su došli i predstavljaju svoju državu ili šta god. Ovde kod nas bi to delo sad potpuno nemoguće. Da iko iskoči da kaže ja to neću, on bi bio sklonjen istog trenutka. Dakle, to je ono što mi se čini. Ti si imao na sednicama Centralnog komiteta Komunističke partije u Jugoslaviji, si imao disonantne tonove, ljude koji su bili protiv ili, a sad je to nemoguće. Tako da, to je ono, čini mi se ne što... Ne samo to, ti si imao, moj otac je bio novinar, kao mladi novinar, bavio se urbanizmom u večernjim novostima i ja se sećam ko klinac, kao bila situacija neprijatna u kući, on je imao seriju članaka o nekim prilično, da kažem, bizarnim, neobičnim odlukama najmoćnijih ljudi Beograda, komunista, koji su hteli, ne znam, Gazela je trebala, čini mi se da je Gazela, negde sasvim drugo da bude. I to je bilo trebalo nešto srušiti, nešto jako puno. I onda je on serijom članaka uspeo da zaustavi to. Znači ti si imao čak tamo 70 i neke godine... Sedma sila, što bi se rekao. Da, imao si 70 i neke godine moć medija. Da to uradiš. Mislim, znaš, to je neverovatno. A sad mi pričamo ono, kako beše... komuno ustaše, komuljare i to, mislim, gluposti. Da, mislim, mnogo mana je bilo, ja sam najviše mrzao te partice, moram da kažem, jer sam bio nekad i novinar i urednik studenta, ja sam u studentu bio urednik poezije i književnosti. Koliko si imao godina kad si počeo se baviš novinarstvom? 16. Kako tako rano? Dobro, to otac je bio novinar, rekao si, čak je... Ne samo to, upisao sam ono što svi smatraju bezveznim, meni je bilo jako dobro, onaj usmereni, znaš, usmereno obrazovanje, novinar saradnik. Čuvar, prva generacija, novinar saradnik. A koja je to bilo gimnazija? Ja sam bio dve godine u prvoj, onda sam, pošto nisam bio dobar đak i nisam mogao da upišem taj smer u prvoj, morao sam da upišem u Zemunskoj. Samo sam, da sam ono dve godine putovao ono busom u Zemun, kao to je bilo. Ali dobro, genijalno društvo, dobri profesori, naš, filozofija, stilistika, ono, izvrsti. Dobre temelje si dobio. Da, osnove novinarskog izražavanja. Dobro, to je zanat, ozbiljno. I onda sam ja počeo da pišem za Omladinske novine. Ne znam, napisao sam neki jako ciničan tekst o Start magazina. Da, on je bio kultni, duplerica u sredini. Odmah su mene, odmah su me zvali iz Starta da sarađuju. Znaš kako je to bilo interesantno vreme. Kako to šmekerske tako zove? Naravno. Nema niko te pljuje, nego ajde mali dođe, pokaži šta znaš. Ajde, vidi ovaj, neko je interesantno. Ti znaš bolje, ajde. I ovaj, tako da sam napisao za Start par tekstova. Tu negde sam počeo da pišem i kratke priče. Mislim što objavljivo, u Siriusu Sirius SF, uvek sam bio veliki ljubitelj SF-a. To je inače bilo jaka scena kod nas. Nama je gost bio Zoran Živković, koji je veliki bio izdavač iz tog vremena i uređivo i Kentaur i Polaris i sve ostalo. I sada uspešan pisac i najprevođeniji, čini mi se, naš pisac. Zapravo je, mislim, to isto postojala ozbiljna scena i u Zagrebu i u Beogradu i tu su izlazili ono, tako i priče i romani i sve ostalo. Si odlazio u Lazar Kobarčić društvo u Domu omladine?
bilo društvo ljubitelja fantastike. Rekao, ne znam da li si bio deo i tog kružoka. Nisam. Pa kako ti kažem, malo mi je to gikovski. Jeste, vrlo teški ja, ali, gikovi, ali zanimljivi. Ali znaš, mislim, ja nisam nikad sebe doživljavao kao geek, znaš, s obzirom i kao background i kao ono punk i sve to. Nekako nije to bila moja scena. Moja scena više bila punkerska. A muzički si ti sa bendom TV Moroni, ali tako, učestvovao. Da. Gde ste stigli na artističkoj radnoj akciji, ali tako? Da, dve pesme. Dve pesme sa gomilom ovih drugih, mojih drugara. Bezobrazno zeleno i ostali, Petar iz Livuci i slično. A reci mi, šta se desilo sa tom muzičkom karijerom? Zašto je ona stala? Nisam ja tu bio dovoljno talentovan. Realno? Ja mislim, realno nisam. Mislim, ja sam nekako, to je mene sve izgledalo i mi smo bili dosta dobri, ali nekako više me zanimao taj koncept muzike. Znači, nisam ja sad bio neki da skidam pesme na gitari, ja sam ono kao, ja sam prvo svirao zapravo ritam gitaru. I čak sam nastupao na ovom, to je neki punk maskebal. Znaš, ono Savjet socijalističke omladine da kao ublaži temu punka, naprave to je maskebal. Znaš, a u stvari svi punkiri, da, u stvari stošte pravi punkiri. Znaš, da. Niko nije želao da učestvuje u maskebal, kao punk koncert. Sad oni su, naravno, hteli da to naprave malo da bude i neka sprdačina, nije tu ni bilo nešto punka. Ja mislim da je eventualno Pekinška patka možda snimila singl u tom trenutku, ne više od toga. Sećam, u tom trenutku, da li je to Milan Mladenović, Koja, oni su bili u Limunovom drvetu i sad mi odemo da slušamo onu Mašu kosama nešto, sviraju neki simforop, znaš, mi koji je, te vidi ove, oni su nam bili matorci, znaš, i kao pogotovo ono hipici, a mi nismo sebe nalazili u tome, ovo, kao bila je potpuno nova generacija. Par godina što ste mlađi, te ogromna razlika. Kako ne, velika. I onda na tom punk maskembalu, mi smo imali, ne znam, dve, tri pesme i mislim da je u jednoj postavi te grupe koja je zvala Lucifer, koja je osvojila prvo mesto na punk maskembalu, svirao je i tvoj kolega izdavač Dejan Papić. Stvarno? Da. Odlično, i tvoj izdavač. Da, i moj izdavač. Tako da je to bio lep uspeh. Mi smo, ali Lucifer je samo par puta svirao, na jednoj školskoj priredbi izazvali smo skandal, zato što imali smo pesmu WC za srednji pol, koja je bila gde će naša braća hermafroditi da pišaju. A zamisli kao odjednom sad, evo, res 2023. išu. Evo, pitanje svih pitanja. Ono je bilo, znači, ono je bilo 79. Otvorili ste važno pitanje. Jest. I Cane je takođe nastupao sa, on imao grupu Kopilat i imao je, super, imali su pesmu Pips za seljaci i onda je prskao dizelaša u prvom redu, ove zemunce. Oni su došli i dobiju, slomili mu vilicu. Bože, dobro. Znači, vreme fantastično, da. Jest. I onda smo mi kao, onda smo jedne godine otišli u igrane kod Makarske, naša dobra drugarica iz razreda, pričamo o Zemusu u gimnaziji, da smo se mi fenomenalno družili i stvarno je bila fantastična ekipa, sve ljudi koji su hteli da se bave novinarstvom, zanimali književnost. A nisu bili dovoljno dobri da ste upravo. Svi su dobro, pa i bukvalno, mislim, ne, sa svih strane tu bila, ali mislim, svi su promašili elitne škole. To je dobar znak. I pa, znaš šta, za taj smer je 50 bodove bio maksimum, svi su imali 50 bodova. Da, znaš, ja sam imao, na primjer, 45, bio sam vrlo dobar, na primjer, u trećem srednji. Pa dobro, nisi baš učio se. I jedva odličan, ne znam, ja kao ono, znaš, ono, poklonjene ocene. 4.50. 4.50, da, 4.55, tako je to bilo. Sećam se toga. Da, da. I onda smo nekako, mi kod te drugarice išli u igrane dve godine, to je kod Makarske, neko malo mesto, i tamo smo, toko nam je dosadilo,
i plaže i sve, i onda smo dva dana sedeli i gledali televiziju. I tako se rodilo ime TV Moroni. Kao ja, pošto, da. To ste bili vi zapravo. To smo bili mi. To smo bili na moru, da. Ali u prenesenom značenju, jeli, konzumenti dobro, televizije dobro, jesu pazi, TV Moroni. To je i da. Dan danas aktuelno. Da, dan danas aktuelno, mislim. Kudi kamo zanimljiviji program i samo dva programa. Da. Tako da manje dakle. Je bilo TV Morona. Danas je danas lako svi, biti da. TV Moron. Ili, a reci mi, ili Instagram Moron. Instagram ili, da, Moron. Da. O, reci mi, onda ti si zapravo prvo pisao psihologiju. I... Ne, ja sam zapravo, ja sam zapravo prvo upisao prava. Ja, meni je deda, zašto prava? Meni je deda bio sudija, beš. Sudija u Prokuplju, partizan. I ti si osjećao kao odličnu dužnost da budeš i sudija. I nekako jako sam volao babu i dedu, išao sam leti u Prokuplju, on je umro negde tu. Ja nisam znao šta, mislim, naravno i... Dobro, roditelji su, pojma, nije to, to nije 19, to nije ni 18, kako ti si 19, ranije krenuo školu, da. Ja sam ranije krenuo školu 18 godina, ovaj, sa 18 godina, pošto sam stvarno pisao i dosta sam radio za omladinske novine, često su mi izlazili ti razni tekstovi, bavio sam se rock kritikom, to je meni bilo jako zanimljivo i to mi je bila neka sfera interesovanja, divili smo se svim ovim velikim rock kritičarima, Moma Rajn, Da. Peca Popović, tako Pera je. Luković, tako to je baš. Legende džuboksa i ostalih magazina. I onda znam da sećam se male anegdote, da sam napisao, izašao je album Grive. To je Grupa Griva, Novosadski metalci. Da, metalci. Oni su krenuli sa obredom Lepe Brene, Sitnije, Sestro tako, Sitnije, jel tako? Da, da. I, sećam se sigla koji sam dobio s teme Novosti. Ja sam napisao jedan tekst, možeš misliti kakav u stilu Pere Lukovića. Da, sečno onda... tako, makaze su radili, da. I banuli su posle toga svi članovi grupe Griva u redakciju da bi u novinar. U kakav rock je rock? Da, da, a urednik Boža Andrejića, mislim je bio to vreme, on kaže, pa ljudi, on ima 16 godina, šta vam je dete? A oni došli mamlazi, znaš, oni po 20 i nešto godina, kao, gde je taj? Pa dobro, pazi, Peri Lukoviću su pretili onoliko, da, zbog onih tekstova. To sve ide u opis posla, jel da? Tako je, tako je. Nisu svi tako fini kao Dragan Ambrozić, gde on ume da napravi da iskritikuje i kao da zavuče. A čekaj, koliko si bio na pravima dugo? Šta, koliko? Koliko si dugo bio na pravima? A, nisam uopšte. Upisao si i ne, ovako je to bilo. Ovako je to bilo. Sa tom devojkom s kojoj smo letovali sam ja i počeo se zabavljam. Prva ljubav, drugarica iz razreda. I kako je došlo vreme za JNA, za rastanak, mi smo, znači, sa 18 išli u vojsku. Znači, svi smo upisivali neki fakultet. To je prosto niko, malo ko je znao šta će da studira. Mislim, a bilo dosta, fakulteti koji odlažu ne, vidi, vojsku? Ne, bio je, svaki fakultet je odlagao vojsku. Mislim, nije tako odlagao, hoći, ne odlagao, skraćivao. Zapravo ti kad upišeš... To je bilo vreme 15-12. Tako je, ti kad upišeš fakultet, ideš 12 meseci. Ko ne upiše, uguli 15, što je stvarno... Znaš ti kako je to isto neka vrsta jeste. Ono klasne razlike zapravo? Pa jeste, jeste. I mislim da su mi roditelji nagovarali ruku na srce, pošto je moja majka prevodilac, otac novina, on je završio svetsku književnost i nekako je bio u fazonu, vidi on da me novinarstvo zanima, da ne znam šta bi studirao, pa kažu, upiši prava, možda budeš novinar, to ti je super neutralan fakultet, nije ni tako da teško. Da stekneš diplom, da. Pa da. I zbog dede i zbog tako nekog linije manjeg otpora, konformizma, upišem ta nesrećna prava i odem u vojsku. Ja čak nisam nikad nisam ni, ja mislim da smo mi nešto svirali kao bend, negde nastupali i vežbali, ja sam zamolio moju devojku, ona sebe upisala na psihologiju, rekao, ajde, odnesi moja dokumenta na pravni. I kao ona otišla, upisala me i odem u vojsku i sad, naravno, desetine pisama. Aha, znaš, ono kako su bile bez maraka su bila pisma, znači ti nacrtaš
ono, vojnik devojci, napišeš vojnik devojci i nacrtaš marku. I ne moraš da plaćaš. A devojka kaže devojka vojniku. To, ništa, bilo to je besplatno. Ništa, to je besplatno. Vidiš kako je to lepo. Da. Da, kao mala digresija, mi smo imali jednog potpunog ludaka u razredu, koga smo zvali Čele, koji je tada obožavio četnički pokret i Dražu Mihajlovića. Mi smo mislili da nije, da je malo lut, ali smo ga kao dobar drug, voleli ga. Avangarda je bio, vidiš, za ovo vreme, da. I nama stižu, meni stiže pismo, znači ovaj mali četnik sa bradom nacrta na mar i piše četnik vojnik. Ja kažem, vidjelo, nikoga nikad nije provalio. Dobro, znači, mogu se nastradaš iz toga. Mislim, mene je bilo naravno, ono, kažem, prpa da ja pišem sad vojnik četnik. Ajde, nisam bio toliko hrabar, pa on je, kao i svi četnici, ovaj, veoma hrabar, jel, to su dokazali se posle. Ovaj, da, i pre i posle. Da, ali, ovaj, moja devojka u pismima me saopštava šta kako idu studije psihologije, kako je to interesantno, poče da mi šalje literaturu, Freuda, Junga, Adlera, neke knjige i to sve. Ti kao vidio, ovo nije loše. Ja kažem, evo te, ja ipak glupo je da studiram nešto što je apsolutno van svih mojih interesovanja. Kao, ajde, ono, pravo je baš bilo nešto što se ja nisam imao dodirni tačak. I kako se zove, i ovaj, bliže se leto, ponovo prijemni ispiti i ja kažem njoj, molim te, idi na pravni fakultet, pokupi ona moja dokumenta, prijavi me za prijemni ispit na psihologiju. I ona lepo ode, uzme moja dokumenta. I ti izađeš iz vojske da položiš. I ja izađem na odsustvo iz vojske i polažem prijemni za psihologiju i kao tako me prime i stvarno sam uživao, moram da ti kažem. Ti zapravo nisi izgubio godinu. Ti si ti onako svakako bio u vojsci i preskočio bi tu godinu i ovako i onako. Tako da ja nikad u životu nisam ušao na pravni fakultet. Što ne mislim da je tvoje bez dokumenta nije jesu, Bog zna kakav, ali da, nije sad Bog zna kakva stvar. Znam mnogo mojih drugara je završilo prava i mnogi od njih se bavili vrlo zanimljivim stvarima. Neki su ostali, neki su postali advokati, mnogi kao, eto, Flavio Rigonat. Izdavač, da, pravnik, znameniti, da. Moj drug Đuka, koji je bio gitarista od TV Moroni, meno ga radi u Domu omladine, organizuje muzički program, mada je bio pravnik dosta dugo. Tako da, mislim, to je... Da, interesantan je to posao, ne mogu da kažem, mislim. Svi mi volimo da gledamo ove pravne serije, jel da ima dobri, kao. Da, ali vratno je zanimljivije gledati nego učestvovati. A psihologija te je vozila dosta dugo, tebi to išlo okej, koliko sam shvatio. Pa da, ja sam kad sam se vratio iz vojske, naravno, pred kraj vojske me ostavila devojka, to je obavezni program za svakog mladog vojnika. Dobro, skoro do kraja izgurala, da. I nema veze, ono kao, ja sam njoj do groba zahvalan zato što mi je usmerila ka tom. Koliko je tebi ta psihologija kasnije značila? Ti si u nekom trenutku, to si pričao, zašto si pobesneo na ove pametnjakoviće sa FDU-a, koji nisu dozvoljavali da riko si njih ima mišljenje o filmu, odlučio da im pokažeš da možeš i ti da upišeš. Da, to je kasnije, to je dosta kasnije. Da, ali kažem, koliko je ta psihologija, koliko je ona, sve što si naučio, ti si završio na kraju gospoda, diplomiraš i da nastaviš posle studije režije, koliko si to koristio? Koliko je to bilo korisno? Meni je psihologija bila jako interesantna. Ja sam stvarno sve to volao. Mislim, ali koliko je primenjena za bila? Za diplom primenjena... I na snimanju filmova i u pisanju scenarija. Ja sam generalno psihologiju doživljavao kao nešto primenjeno. Pre svega, volao sam eksperimentalnu psihologiju, volao sam opštu psihologiju 1 i 2. Bio sam čest gost laboratorije dole u podrumu, profesor strah i trepet, čuveni Bibi koji je predavao opštu psihologiju 2, čak je očekivao da ću eventualno ja da ostanem kao asistent, jer stvarno me to zanimalo. To je taj segment o psihologiji učenja koji je vrlo interesantan. Učenje i ponašanje, behaviorizam i sve to, tu ima jako interesantnih stvari koje pokušavaju da objasne mnogi aspekti ljudskog ponašanja. I onda kad sam ja rekao, profesore, ja idem na filmsku režiju, on kaže, Dragojeviću, šta će ti,
to, hoćeš da budeš cirkuzant. Pošto, mislim, da, čovjek se ceo život bavi naukom. On je ozbiljen čovjek, ti ideš da se zezaš, tako ti ideš da zabavljaš ljude. Da. I s druge strane, ja sam prva generacija koja je završila taj prvi stepen transakcionalne analize kod Tijane Mandić-Kosanović. Sa nama su bili strašno, mislim, bilo je mnogo interesantnih ljudi koji mnogi se bave terapijom, nastavili su se bave psihoterapijom, neke život odveo u drugim smerovima, Zoran Milivojević, da. Kontraverzni, ovaj, da, kome dobro psihijatar, ide, da. uvek je se isticao blistavom inteligencijom, pronicljivošću, sad za ove druge stvari, kako se kome sviđa. Tu je i Aleksandra Janković, koja je kasnije postala poslanik SPO-a i tako dalje. Ali vrlo interesantna generacija studenata psihologije i medicine. Znači, to je nekako i bavljanje terapijom je zanimalo jedni drugi. S tim što je kod nas nekako pristup bio na psihologiji humanistički, mi ovaj, psihijatre, na psihijatre smo gledali sa podozrenjem, da i psihofarmake i sve to ovo što danas ovaj, svaka poštena srpska kuća ima u grudi količina. Da. Ovaj, ali generalno to je bio neki period, ja sam kao, to je bilo 81. druga, kao postao vegetarijanac. To je stvarno bilo teško biti vegetarijanac, ono, ne, nisam imao ništa. Kako, šta si jeo? E, znaš šta, bilo je ovaj C market, oni mlinovi za kafu, ti uđeš, očistiš C market, ovaj mlin, i očisti mlin koliko možeš i sipaš pšenicu. I onda samelješ u tom mlinu i onda praviš preko noći, staviš ono, tu pšenicu malo u vodu. Aha. I onda to je kao doručak, nije bilo ovih... Mekinje, tako zove. Mekinje, nije bilo ovih kao čirios, ovsenih čija i ovo što je danas, znaš. Da, to je bilo ozbiljan projekat. Da, da, i to je teško bilo, zašto neko ti donese sa, ono, alge ti donese iz Nemačke, ili znaš kao to je... Pa ko je biti vegetarijanista? Koliko si dugo bio? Dosta dugo. Možda 5-6 godina. Kad sam upoznao svoju ženu, tada i kad su se rodila deca, i onda su nas roditelji udruženi naterali da dajemo deci meso. Da, to, da, tako da, da. Smo, znaš, ono, to je bio takav pritisak. Ono. I, ali smo, interesantno, oboje smo bili vegetarijanci, kao sreli su se vegetarijanci. I, ovaj, i onda smo čak imali neku ideju. Komune su bile jako popularne, ljudi koji se skupe i žive zajedno. Ja sam negde na drugoj godini ostavio porodični dom i sa dve koleginice smo iznajmili stan od čuvenog putopisca Steve Pešića, koja je čitao njegove te knjige. Katmandu mu je bila vrlo ono, primećena knjiga. U toj hipi generaciji jako popularna. I ona mi izdao stan u Kolarčevoj ulici, to je neka zgrada u potkrovlju, i bilo je baš ono zanimljivo, to je bio kao jedan od najbojemskih stanova koji sam ja ikad ušao, znaš, sve ono, bilo, ovaj... To je što opušteno. Da, da. I onda smo, ja i dve koleginice smo uzeli, kao kupili farbu, četke, pokrećile nekako u belo, i on se, kad se vratio posle godina, naljutio se na nas. Ovaj, što smo usredili stan. Što smo usredili stan. Nema šmek više. Da, da. A više je to isto zanimljivo, da ste zapravo, ta tvoja generacija imala je taj neki moment ranog ranijeg odvajanja. Danas se stalno priča o tome kako on ostaju do 30 i nešto. Okay. I postoji nešto se zove ekonomski moment. Ne mogu da zamerim toliko ovoj generacijama sada, moram da kažem. Posle je bilo, pazi, ja da sam, mislim... Dobro, ti si rekao, pisao si za novine, to je bilo korektno plaćeno. Pisao sam za novine, to je bilo korektno. Naravno, nedovoljno da ti imaš za letovanje, za, da ne pričamo, odlazak u London, koji je nama svima bio kao... A što, ono, kako si se dovijao? Vidi, preko omladinske zadruge, kasnije studentske, i mnogo poslova je bilo. To su bili jako dobro plaćeni poslovi. Znaš, ti radiš, ne znam, 3 nedelje, mislim, u štampari, kao, znaš, ono,
piješ jogurt, gušiš se, da, šljakerski poslovi, kao, ali ti zaradiš za kartu, da imaš tamo ono kao neki hostel u Londonu, znaš, kupiš neke ploče, poslovi su bili dostupni i nekako je bilo svima nam normalno da radim. I studiraš i radiš, dakle to je sve što paralelno. Ja sam sve vreme, i dok sam studirao psihologiju, radio, mislim, pisao sam, ali radio sam čak i one ankete čuvene koje je vodio Ljuba Stojić, psiholog u NIN-u, i onda imali smo svake nedelje kao stotine telefona, anketari, i to je bilo i zabavno, Ljuba je bio jako fin tip. Ali smo radili smo sve vreme i Neni je posle dve godine psihologije rekao kao malo pauza sa svojom potonjom kumom Milicom Tomić, slikarkom sam išao u London, to imate ovde u predgovoru knjige, to je bilo interesantno. Ali ima i epizode sa inače sa putovanja, imate u pesmama, to je jako zanimljivo. Ja sam se čak ono, eto, čuda, kao nisam bio siguran da li psihologija, da li je to ipak za mene, pa sam nešto i crtao, spremao sam se za likovnu akademiju. Aha, dobro, ti si vizualan tip, očigledno. Jes. Čim si se našao posao režim, da. Mislim da jesam. Nisam, dosta sam dobro crtao i to, ali to mi nije očigledno bila sudbina. Međutim, stvarno sam teo da se prijavim za likovnu akademiju, da idem na prijemnik, ko znam, pošto bi me primili, sad bi bio poznati slikar, ali šta znači biti poznati slikar? U Srbiji ništa. Ništa. Možda je bio socijalni slučaj. Verovatno, nažalost, da. Eto, tako da je to bilo, mislim, te godine su bile interesantne. Spomeneću pritom i... To pričamo o nekoj sredini 80-ih. Pričamo, da, vremeno od 81. do 85. 6. Ja sam tu negde 6. valjda. Sam u 72. upisao psihologiju. 86. ja mislim sam upisao režiju. Tako, to je ta sredina 80. Sa 23 godine, znači, ideš na režiju, praktično. Pa ne znam, da sam dobio Brankovu nagradu 86. I tu negde, nakon toga, valjda sam išao na prijem. Da. A ko su ti bili ljudi u prijemnoj komisiji? Kod koga si polagao? Pa svi moji profesori... Koja je ekipa tad radila? Ti si zakačio jednu ozbiljnu ekipu, ovaj profesor? Veoma ozbiljno. Mislim, među njima Braco Sljepčević se izdvajao kao čovek koji je engleski student, engleski đak, i koji nas je zaista na prvoj godini naučio svim osnovama režije, ono, fantastično. Ja sam kao štreber, ono, kao svaku njegovu reč zapisivao. Ja sam punu svesku. I on je čovek posle par godina preminuo, ne izdao ništa. I Goran Marković je čuo da ja imam tu svesku i onda sam ja njemu predao svesku. Ja mislim da je on nastavio da predaje po tom Bracinom programu. Šteta što nikad to nije kao udžbenik režije se pojavilo. Zaista šteta, mislim. Tu je bio Bajo Šaranović, profesor koji je svima nama mnogo... Ministar kulture. Mnogo nam je svima pomogao da dođemo do prvih filmova. Njegov asistent je bio Darko Bajić, tu je bio, naravno, Điđa Karanović, s kojim smo imali jedan, da kažem, gore-dole odnos, pošto Điđa je bio strog profesor i predavao je dokumentarni film, i onda je, a ja sam, mislim, u tom periodu pre akademije, pre upisa, stvarno išao u kinoteku non stop. I gledao sam sve živo. Kao ono cikluse Naciji, Cinema, Ilin komedija, ruski avangardni film, pa i mnogo dokumentarnog filma, Flaherty, Nanuk sa severa i to. I sve sam ja to pogledao. I onda Điđa, kao mi dođemo, ne znam, u 8:30 i ona smesti u malu projekcijnu salu i zaključa vrat. Ja kažem, profesore, već imao, ne znam, 24 godine. Vidite, ja sam odrastao čovjek, ja završio sam fakultet, nisam u osnovnoj školi, nemate da... Ako vi nastavite da nam zaključate, neću dolazim na predavanje. Rekao, to je za mene uvreda.
I kao eto, i onda su se i druge kolege, boga mi, bunile, i tako, mislim, vidi, Điđe čak, moram da kažem, bilo je tu rezona, pazi, taj dokumentarni film su slušali neki drugi smer. I kao, naravno, nema nikog, ili dođu svi da se upišu, i kao, nema uopšte želje da se gleda film, pobegnu svi. Da. Kao, ja mogu da shvatim da je Điđe, koji je bio posvećen i jako ozbiljan, jako ozbiljan profesor, to zajedno zlogradilo. I da je kao bio u fazonu, pa šta da im radim. Mislim, kao malo deca. Jesu se ponašali kao deca, nema tu šta, ali kao prosto nekako smo mi bili tu uskraćeni za jedan tretman koji smo očekivali kao buduće kolege, jel da sad? Ali Goran Marković je bio tu i od ove starije garde Zdravko Velimirović. Tako da, jako dobro odnos smo imali sa svim profesorima i to je bilo, i mi smo bili divna klasa, mislim. Ko je bio s tobom još? Boban Skerlić, Marko Marinković, Kruna Ras, koja nam je bila zaista kao nekome zimče, ono, maskota koja je prebinula prerano u Francuskoj. Tu je bio Kurt Aleš, koji se bavi i dalje režijom, ali pozorišnom u Sarajevu, dva Iranca, jedan Iranac, jedan Sirijac, bili su divni momci, i tako, mislim, baš je bilo zabavno, mislim, ne znam, i te klase oko nas su bile vrlo okej, kao svi ti ljudi. Ti si, čitao sam u nekom intervju da je zapravo tvoj prvi film Mi nismo anđeli, koji je te odmah stavio na mapu, ti si njega bio zapravo zamislio kao TV seriju. I teo si da praviš nešto što bi bile zapravo grlom u jagode tvoje generacije. Istina. Ali nije bilo uslova budžeta već kako, da se to realizuje. Ne samo uslova budžeta, nego nekako došlo je vreme, to je već neki kraj. To je raspad, 90-91. Ne, ali pričam, ja sam Mi nismo anđeli već imao na drugoj, trećoj godini akademije. Nekako, znaš kako, bio sam, uvek sam, imao sam tu neku prirodnu radoznalost i neku energiju koja je trebalo potrošiti i sećam se, imao sam već tada bogato iskustvo na RTS-u. A ti si radio i prenose, ali tako? Direktni prenosi, Rica. Učio si kod Jovana Ristića čuvenog. Jovan Ristić se pojavio jedan dan na akademiji i rekao, kao sutra ko se prijavi da režira za TV. I jedini ja dođem. Kao, nema nikog, kaže, Rica, aj ti, ja kažem, šta da radim, i dođi sutra na TV Beograd, imaš na raspored, na tabli, ja nađem svoj ime, Beogradska hronika. I šta, preuzimaš režiju? Beogradske hronike. Odmah, bacite u vatru. Odmah. A ono, koliko kamera, ide direktno? Odmah, par Beogradskih hronika, mislim, kako bi kažem. Jesi režirao Baneta Vukašinovića možda? Moguće, ne mogu sveti. Pa to je, vidim, ja pričam sada o već 87. godine, 88. Ne znam, možda, vidim, možda je čak bilo još stresnije. Možda se desilo, zapravo, Beogradske hronike su možda došle nešto kasnije, a prva emisija je bio potpuni šok. Mislim da sam, ja imam problem malo sa memorijom, pa se divim ljudima koji pišu, kao Điđe koji je napisao divnu knjigu, ono kao o detinjstvu, o svemu. Ko datuma je šta bilo, da. Se ne sećam pola stvari, ljudi mi priču, kad si ono rekao, kao, mislim da je prva stvar bio izbor za himnu Srbije u Sava centru. Odgovornost. Znaš, 4-5 kamera. Gleda cijela Srbija, da. Pa svi su gledali, 4-5 kamera i to je bilo raznih pesama. Ono što sam ja, znači, sebe nađem na listi, kažem, čekaj, ja to nikad nisam radio. Pa dobro, kao ovaj, kaže Rica, šta je to teško? I odeš sa ekipom na obilazak, kao gde ćeš kamere, ostaviš, znaš, da je rampa. E, onda pališ, kao šta? To mikser radi, to je montaža, da, u reportažnim kolima. Ti kažeš, ti zapravo imaš slušalice, to je kao vožnja Formula 1. Ti, neki kadar je u
programu, a ti spremaš ove druge kamere, kažeš ti daj krupno ovo, daj spremi ovo. Znači, ti upravljaš njima, da. Ti upravljaš, da. I onda i govoriš mikseru gde da reže, a kad stigneš. Često su mikseri dovoljno iskusni da kad uigraš se sa nekim, on zna sam, šta. Zna sam, da. Ovaj, i ja još smislim da za svaku himnu napravim mali prilog o pesmi kako je nastala, ovaj, šta znači uopšte u istorijskom kontekstu, ko je komponovao i to. Znači, prilog od 2-3 minuta. I da to ide u direktni prenos, što je jako teško. Naravno. Jer zapravo iz reportažnih kola sve ide u Košutnjak pa se emituje. E sad, si, taj telekino je u Košutnjaku. Mm-hmm. Sad ti moraš da uklopiš dok traje aplauz i dok neko najavljuje da, ne da ide, taj, pesmu, mal, da ide da. Taj mali prilog. Da, da, da. I onda su meni rekli, tamo ti to nećeš uspjeti, to je nemoguće. Znaš, vidi, kao i sada i tada je preovlađivao jedan bol u onoj stvari na RTS-u. Znaš, kao to ima čuvena izreka kamermana i miksera, najstrašnija stvar je kada se mikser zezne pa izađe crno. Znaš, i sad ja sam par puta to doživao ono na nervni slom. Kao crno je. I on kaže, šta se sekiraš, misli baka, skočila maca na antenu. I ceo, znači i RTS danas, znači danas je ceo RTS misli baka, skočila maca na antenu. Samo danas im Vuči skače po anteni. Da, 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 ne baca. Ne baca. Crno. Jest. Izađe crno u lobovi. Kad si ti napisao scenariju za Anđele? E, pa da, to je od druge, treće godine, reši. Je li to bilo onda, je li to bila šira verzija, pošto si planirao ne, seriju? Ne, to je zapravo ili... bilo, to su bile četiri ili, ne znam, šest epizoda, gde su, zapravo film su samo dve epizode. Gde Nikola ima svoju ljubavnu avanturu, desi se ta trudnoća, ovaj, završi se bebom, u trećoj epizodi on se venčava, konformira, postaje, dobija posao od onog lika koga igra Bogdan Diklić, ovaj, od tasta, za, da, od tasta, zapošljava se u nekoj spoljno-trgovinskoj firmi, ovaj, svi njegovi mladalački ideali polako iščezavaju i tako, ovaj, prilično je sve to bilo možda malo i deprimirajuće. Naravno, u žanru komedije, to je nekako te sledeće epizode su bile isto komične, pojavljaju se neki novi likovi i tako. Da. Mislim, Branka Katić, njen lik igra jednu veliku ulogu. Ona ima neke ljubavne volje. Da, to je šteta što nismo videli, da. E, da. I onda se nekako nisu imali na TV Beograd uopšte mnogo sluha za to. Ja sam zapravo prvi, pre mi nismo Anđeli, prvi debi, profesionalni je meni omogućio Žilnik, koji je iz nekog razloga neko se prevario pa mu dao da bude urednik na TV Novi Sad, a on je čovek ono, anarhista, levičar, mislim, svašta je tu prolazilo, pa je prošlo i nešto što smo i radili po Bukovskom. Ja o to sećam, to je bio skandal ozbiljan, da. Ti si bio zaslužen za prvi krupni plan muškog polnog organa u istoriji naših televizija. Da, to je stvarno bilo interesantno, da, ono baš vrlo krupni, to je kao, to je jedna deo priče telefonski seks i ona preko telefona pita ga kao jel si se uzbudio, jel ti se... To je Ćustić već. Jel ti se digao, a onda vidimo njegov u krupnom planu nešto maše, vitla penisom i pola diže se kamera do njegovog krupnog plana, krupnog pošto je... I on kaže, jesam, onako rezignirano, pije, bijeli Bukovski, u svom najboljem vidu. Ali zaista je bilo mnogo od tih pisama
iznerviranih i revoltiranih gledalce i mislim gledateljki više zbog tog krupnog plana penisa. Ali Žilnik se smeo, naravno, njemu je to bilo sve simpatično i što je normalno. Kao, eto, neke granice se probijaju, znaš, ali danas, danas kad čovjek pomisli te stvari, eto, 2023. ne je bile moguće. To, onako, je, to je da. Stvarno tužno. Je, yes, mislim, yes, ono, yes, yes, imaš hiljade ovih revenge porn, dick pikova, yes. Sve to, ali umetnosti, ono, konzervativizam, jako ono, neverovatno. Blurovanje da. I cancelovanje yes, i ostalo, da. Ali dobro, je li te iznenadio uspeh Anđela kad su krenuli? Jel, pošto ti si to nekako napravio, si film na prelazu u raspadu Jugoslavije, 91. na 92. Ali tako? Ti je rekao si, menjao si da, replike, ono, ide tata na vežbu, ide tata u rat, zato što izbio rat umeđu vremenu, Vukovar. Ja sam, zapravo, ja sam trebalo da snimam taj film 90. A desilo se da ga snimam 91. Desilo se... Čekaj, ti snimaš film, a tebi otprilike Jure... Jeste, bilo je da vojna, tako. Da, to je stvarno bilo... uzbudljivo, da, intenzivno. Trebalo je da snimam ja prvi za Avala film, međutim, Baja Šaranić koji je bio strašno pravedan čovek, koji je omogućio i Bobanu Skeraliću, Alešu Kurtu i Marinkoviću da rade omnibus koji se zvao Prokleta Amerika, tri priče. I on mi kaže, slušaj, Dragoviću, ovo su trojica tvojih kolega, ajde oni prvo da snime, da oni prvi debut. Hvala Bogu. Mi smo stvarno bili toliko dobra klasa da kao ja malte ne uvredio što mi postavio to pitanje, pošto je to bilo logično, njih trojica nek snimaju prvo. I onda, kako da kažem, oni su to snimili, bilo u Puli, mislim da je vrlo dosta uspešno prošlo. Poslednja jugoslovenska Pula. Jest. Mi smo išli naravno tu Pulu da navijamo. I kako se zove, i onda sam ja ušao u pripreme svog filma i bilo je čupavo zaista, kao da li će ono rat počinje, kreću pozivi za ono, kao regrutacije i tako dalje, mislim dosta bilo uzbudljivo zaista. Taj film da, zapravo on dolazi 92. Uredne a on je to, da, mislim on pripada po tom nekom korpusu, duhovno, on pripada 80. Znači, to je... On je pokolo meni delovao kao završetak jedne. Znači, ono, baš koliko smo se nadali, ja sećam kad sam ga gledao u bioskopu, ja sam pomislio kao, jao, konačno film koji se obraća meni, i kao mislio sam da je to zapravo neki novi talas, ali zapravo je on bio kraj nečega, zapravo ti kao da si zatvorio te 80. njim, jer to je jedan ozbiljan eskapizam je taj film. Dakle, on je sem tih, tog momenta kad tata ide u rat, on da. Nema dodira sa realnošću. Pa znaš što, ja sam teo da nastavim tim pravcem. Mi smo od posle Anđela krenuli u pripreme mog drugog igranog filma. Šta je to trebalo da bude? Se zvao Odbrana i posljednje dani. Dobro. Imao je taj album Idola kao neku vrstu muzičke podloge, ali nije bio idejno povezan, već je neka vrsta bajke, kao Mi nismo anđeli, ali ovoga puta bajke za malo stariju generaciju. Znači, ne malo stariju, nego moju. Ti kako rasteš, otvaraju se neke nove teme u životu. I to je bila priča o braku, o neverstvu u braku, o tome šta je za ženu idealan muškarac. Sada su neki junakinje iz Mi nismo anđeli, to su bili Vesna Trivalić, Branka Katić, imale dilemu, to jest, imale su dilemu o tome šta je princ u životu žene. I kao, pojavi se dobra vila na Harley Davidsonu i da princa. I ova stvarno nabasana princa. Znači, to je kao jedna, opet jedna vrsta komedije 80-ih, ali malo i Almodovar i tako dalje. I mi smo počeli da spremamo taj film, ali smo lokacije, ali smo glumci, crteže po snima. Taj scenarijo postoji? Da, negde postoji, ko zna. Da. Ne znam, možda. To je jedan od onih čuvnih filmova koji nisu snimljeni, da. Ono mislim da postoji možda na akademiji, da sam ja dao primjerak FDU. Ali mislim, jako interesantno, čak ne znam da li postoji
scenarija suv, kao scenarija postoji knjiga snimanja, sa svim kadrovima, kako se... Sad možeš snimiti, da. I krenula je ona inflacija ogromna i sve se raspalo. I šteta, mislim, da sam sad snimio taj film, nekako možda bi mi put filmske karijera bila nešto drugačija, pošto očigledno ja sam htio da snimam takve filmove. Kao, nikad ne bi snimio ništa kao Lepa sela i rane, da prosto nisu tako i okolnosti to određivali. Kako je onda došlo do toga da Lepa sela nakon ovakvih projekata budu sledeći film? To ne znam. Mislim, sećam se zapravo. Sećam se maglovito. Bila je ta velika konkurencija između Bombardera i Lepih i Mini Smađa. I tako smo se mi nekako krenuli da se družimo, Bjelogrlić i ja, na festivalima i sve to. I kao nešto, ajde, razmišljali smo nešto da radimo zajedno. Prilika za to je bila ona 2 sata kvalitetnog programa. Da, to je bilo, jedan projekat, da. To je bilo nešto potpuno blesavo, ali van kontrole, treći kanal TV Beograd, niko to nije ni kontrolisao na našu sreću. Neviđeno osveženje bilo, da. Jel to postoji negde sada? Jo, kako ne? Pa ga puštaju, nisam ga nema, godina, ne postoji nigde nikakav... Pa ne mogu da ga puštaju, nemaju. Aha. Vidi, ja sam presnimao Betu, čim smo to, kao čim smo montirali, oni su i svoju Betu izbrisali, nešto drugo. I traže mi povremeno, kao je, daj da pustim, ne dam, to je moje. Pa kako ne daš? Ne dam. Mislim, kako ti kažem... Treba to digitalizovati, sačuvati. Da ću, kad ode Bujošević i ova ekipa, da ću da dam. Ja ne sarađujem sa njima, pa nema razloga da... Da im daješ, naravno. Da im dajem. Inače, ja sam izdao to, ima DVD, tamo 2000 i neke sam, izdali smo DVD. Pa prodali smo 100.000 primjera. Stvarno. Majke. Pa dobro, to je ostalo. Imaju ljudi na DVD-u. To je divna kombinacija igranog programa i zapravo onih nastupa bendova iz tog vremena. Jeste. I to je ono divan dokument zapravo. Odlično. E, i tako smo mi sarađivali i Koja i Bijela i Manda i svi smo tu nekako. I kao šta bi radili je kao, i onda se, ja valjda vidim tu reportažu u Dugi o tom. To je Vanja Bulić pisao, tako? Vanja Bulić, da. On se posle hvali da je pisao scenariju, nije. A ne, stvarno bez veze. Posle čovek izdao knjigu, kaže, knjiga po kojoj snimljujem film, lep, mislim. Dobro. Ali ljutio sam se ja neko vreme, a onda sam prestao da se ljutim, kao šta sam. Nema sreće, da. Ali nije mi simpatično, samo to mogu reći. Mislim, kako da kažem, Bijela je veliki diplomata i onda je on... rekao Vanji Bulić, ajde dobro, evo ti imaš pravo da ponudiš scenarij. On je pisao scenarij koji se nama uopšte nije dopao. Tu si imao scenu mrtve doktorke kako se u fantaziji njihovoj kupa ispod vodopada. To onda možeš misliti. Znači, ono krim, što bi rekao deca. Dobro, ali kao tako on vidi. Mislim, vidi, to je viđenje filma lično, možda i generacije. Znaš, tako je. Nema veze. Nego ne pričam ovo što je pežurativno, da se neko pomisli da ja nešto pocenjujem. Nego prosto nije nam se dopalo to. I onda sam ja prvo radio sa Biljanom Aksić. Pa si Nikola Pejaković. Pa onda Nikola Pejaković i tako. Meni danas žao što je, ne znam, potpisali su Biljanu Aksić kao dramaturga, zapravo ne ravnopravni koscenarista, ali to se desilo zato što, eto, sad i Bijela obećao Vanji Buliću će biti koscenarista, pa kada ne bude suviše imena. Mislim, stvarno, nikad to neću prežaliti što nisam isterao, jer nije pošteno prema kolegama, eto. Zapravo mi je zanimljiv isto taj deo vezan za tvoj taj angažman u tom vašem udruženju Filmadžija, kako se zvanično zove Udruženje filmskih radnika? Ne, zove se UFUS APA zaštita. To je zapravo kolektivna organizacija za isplatu tantijema autorima za emitovanje i reemitovanje njihovih dela na kabelskim. To je što u Americi zovu tipa residues, ili kako se to zovu u Americi? Mi smo Sokoj, znači to je da bude svima jasnije Sokoj. Sokoj za film i serije. Sokoj za film i TV. Pa znaš kako? Da napravim samo kratak uvod. Ja generalno, kada sam odlučio da uđem u politiku, a uvek me je zanimala neka
neka vrsta kao društvenog angažmana nekako. I moji filmovi su dosta angažovani i nekako uvek sam mislio da je lepo pokušati makar menjati stavove ljudi na mekši način kroz umetnost i to. Pa recimo Parada je dosta učinila na smanjenju homofobije i to. Nekom relaksirajućem odnosu. Mada posle politično napiše dva tvita i sve ode dođe ovo. Mislim, nije više nažalost. Da, okej, ali ne treba biti fatalista. Ne, ne, sigurno. Ima smisla. Sigurno, ali dakle, kada sam ja odlučio da prihvatim da budem poslanik i guram te domove kulture i sve to što mislim da je bilo tada važno, ja sam imao nekako pretpostavku da će ponovo DS i SPS napraviti koaliciju i da će biti mnogo lakše izgurati sve to. Znači, ljudi malo zaboravljaju to da prosto to je bilo na klackalici. I kao, znaš, kada tada nije izgubio predsjednički izgore, da se lavi se koalicije. Niko normalan ne bi bio poslanik u partiji koja će da bude u koaliciji sa radikali, pošto ljudi su radikali, nekakav SNS, to ne postoji. SNS je ono neka oblanda, koja mislim vidimo sada, ponovo jašu ove tri musketara, jel, zajedno, mislim, šta sad. I sve ovo što sam ti pričao, ovih nekoliko stvari, između ostalih i ne znam, ja sam uspeo da sprečim uredbu kojom su hteli novinskim fotografima da uzmu bilo kakva autorska prava. Znaš, odjednom su se ovi veliki izdavači Ringier, Blitz i svi ovi, odjednom ono su se uskurčili, da kažem, pošto su krenuli da gube sudske tužbe i da fotografi dobiju za njihove fotografije koje ovi... Skidaju sa neta, da. I sprema se uredba da se to... To je javno dobro, šta? Da, kao. Svako možda koristi. I ja sad nekako afirmišem taj njihov protest, pojavim se javno, u parlamentu održim govor i ukine se ta uredba. Znaš da nikad mi se niko od fotografa nije zahvalio? Niko, nikada. Znaš, a to im nikad niko nije uradio. Da neko kao na konkretnu stvar odmah odreaguje i uspe da pomogne da se to spreči. Tako je. I dobro, mislim, ono što je generalno iz te tri godine lepo jeste to što sam tako u nekim pauzama imao vremena da maštam, pa je iz toga izašao Kaka grad, Kaka kralj i Krilata deca. Da, deče knjige. Tri moje deče knjige. I to je bilo onako lepo, a sve zajedno, ipak moram da kažem, interesantno je to iskustvo. Ali ovo sa ovim udruženjem je meni zanimljivo što si zapravo uspeo da konačno kod nas se svaka repriza plati, tako? Tako je. I emitovanje, što ranije nije bio slučaj. Nije nikad. I sad neko vrti bolji život, se vrti 100 puta, glumci i autori ne dobijaju ništa, tako? To je tako išlo godinama. Zapravo, RTS je do dolaska Tijanića plaćao te reprize, ali mi pričamo sada o svim drugim, o Pinkovim kanalima, o ovima, i to nisu male pare, tako? Ti si rekao, koliko je to, milion i nešto evra godišnje se naplati? Ne, mi dobijamo po zakonu, kao nosioci licence koje su dobili od Zavoda za zaštitu intelektualne svojine, 2% od bruto prometa, to je od svakog pretplatnika, što su dosta velike pare. To je za sada 5-6 miliona evra godišnje. I to se onda raspoređuje? To se raspoređuje. Mi imamo po emitovanjima, imamo desetak zaposlenih, redaktore, imamo košuljice, prati se svi ti kanali koji smo mi, 16 kanala smo odobrali da pratimo, i onda se ustanovi vrednost boda u odnosu koliko para ima i koliko emitovanih dela, i onda ljudi zaista dobiju pristojan novac. Ali mislim, teško smo mi došli do toga. Ja sam to, vrativši svoj mandat poslanički 2015. godine,
i na zadovoljstvo moje porodice, pošto, znaš, ljudi imaju danas jedno, kaže, poslanička platica, nisam jednom čuo to, znaš. A u stvari, pazi, ja stvarno kad nemam film, ja režiram reklame, što mi nije podmoranje, što je meni zabavno i mislim da to lep trening i često su to simpatične stvari. Pazi, dve reklame su, honora za dve reklame su godišnja poslanička plata. Ja tokom te tri godine... Tokom te tri godine nisam baš mnogo mogao da radim reklame, jer ipak imaš dosta posla tu. Tako je, moraš da se prisustvuješ i da učestvuješ, naravno. Da. I jednom sam samo, evo to da završim, mislim da je interesantno, pošto evo sad je donet taj zakon o medijima, onda se donosio zakon o medijima, to je bilo, ne znam, 2013-14, već sam zaboravio, i onda sam imao neke amandmane u kojima je ključna stvar postojala, da u privatizaciji lokalnih medija prednost u kupovini moraju da imaju novinari tih. I ja sad napišem taj amandman, hoću da prijavim, i sad meni šef poslaničke grupe kaže, znaš šta, dogovor je da nema nikakvih amandmana. I sad ja mogu da stavim amandman i naravno da ga iznesem, ali neće niko ni da glasa za njega. Pazi, njima apsolutno ne žele ništa. Da, da, da. I ja sam tad jedni put rekao, aha, nećete. E, sad sam ja na štrajku, jebite se, idem na more. I nisam ni bio na tim sednicama. Šta me briga? Znaš, da sedim kao idiot tamo i da ono kao, da nema diskusije. Da, da, da. U parlamentu nema diskusije, kako to je nonsens. A to su bile ključne stvari, zaista, što ne bi, potpuno bi druga medijska scena bila da su sad ti novinari mogli da kupe svoje male medije. Nije interes. A nije, naravno. A evo sad jedan... I tu je bila još jedna interesanta stvar, koju oni uopšte nisu shvatili. Dolazi zakon o legalizaciji. Ja sad napišem amandman i obrazložim ga na osnovu bezbrojnih svetskih iskustava iz psihologije urbanizma o tome da svako ko sada može da legalizuje svoju kuću, sad je to vrlo jeftino, mora da omalteriše i okreči fasadu. I kao ono, sad ne znam, ova Zorana Mihajlović je da bila jedna od tih ministarstva, ne znam, je u tom trenutku bilo. I ona ne zna tom što o čemu se radi. Ali kaže, to nema veze sa ovim što mi radim. Pa mislim, znaš šta, nema veze površno, ali koliko sređena sredina, boja, utiče na smanjenje nasilja u porodici, alkoholizma i tako da, ali to ne shvataju. Znaš, i ti prosto shvatiš da je pretežno ta ekipa, pa i ovi koji pišu zakone u ministarstvima, to kao čitaš, ja sam baš čitao te zakone. Znaš, čak sam prevodio, kada je bio zakon o kulturi, prevodio sam sa raznih jezika zakone o kulturi. Oni dođu, ima, parlament ima jako lep taj department, odeljenje za prevod. Ti sad odeš, daš im to, oni se ljudi oduševe, nikad niko im ne traži ništa. Oni ne prevode zakone. Ali kako postoji sve izmišljeno, samo treba primeniti, treba iskoristiti već dobro iskustvo. Ja se sećam knjige, ne znam, postoji ovaj savremeni mislac, zove se Malcolm Gladwell. I on ima sjajne knjige koje se zovu tačka preokret ili prekida, blink i slično. I ono jedno je ti govorio, knjiga govorio zapravo o tim nekim stvarima koje su menjale istoriju, a nisu delovali uopšte bitno, ali su zahvaljujući ljudima koji su imali pameti i valjda znanja rešene. Recimo, drastičan pad kriminala u Njujorku, koji je određen pod Giulianijem svoje vremeno, nastavno što je on postao posle, ali je određen tako što je on uporno svaki grafit prekrčio i pričao o njujorškom metrou, koji je bio strah i trepet, koji iz Ratnika podzemlja, sećaš se ono i Šaran, on ga je svako jutro čistio, farbao i sređivao, dok ovima nije dosadilo da farbaju, jer je stalo, onda je ona priča, kad je svuda džubre, ljudi će bacati džubre, kad je išarano, išarat će i oni. Ako uđe u čist prostor, pazit će na njega. Ali to je ono što se očigledno ne shvata. Da, dobro, čisto mala digresija. A dobro, vi vidiš, te tri godine, bez obzira, mnogo, imao sam dosta frustracije, mislim, oko tih nekih stvari, stvarno sam mislio da je to domovi kulture, te neke promene
moguće male urbanizmu koje ljudima mogu da donesu neki psihološki kao boljitak i to. Tako je, tako je. Kad je Edi Rama ofarbao Tiranu, nije bez veze. Ali ti vidiš da tu nema prosto razumevanje. Ne, nisu kapacitet za to i ti ih zanima. Ne shvataju šta pričaš. Ali dobro, ne postoji osnovna potreba da se stvari poprave. A oni bi trebalo da budu tu zbog toga. Tako da tu onda nemamo o čemu pričati. I onda sam bio to, izašao sam, da kažem, prilično osujećen nakon te tri godine, kao uradiš neku rekapitulaciju pa kažeš pretežno sam izgubio to vreme, nikakav rezultat svega to. I onda nekako mi se stvorila ideja, zvao sam Udruženje redatelja Hrvatske i uzeo njihov statut, odneo u naš UFUS, Udruženje filmskih umetnika, dao dvema divnim ženama, Miri i Maji, koje tamo rade, rekao dajte vi prilagodite na srpski jezik i našim zakonima. Hajde krenemo odatle. I mi krenemo, pojave se tu ljudi iz druge organizacije, to je Asocijacija filmskih reditelja, koji su prosto nezadovoljni radom UFUS-a, koji mi je bio malo konzervativan, tradicionalan, formirali Asocijaciju reditelja. I sad i Asocijacija reditelja hoće da radi to. I onda smo imali jedan period kao što bi morali da se svađamo, hajde da se udruži. I onda se tu pridruže i Srdan Golubović, tu je bio i Zoran Simjanović i tako pokojni i dosta ljudi, Darko Lungulov, Milan Knežević i dosta nas je krenulo u to sa vrlo neizvesnim ishodom. Trebalo je dobiti licencu, trebalo ubediti zavod da mi jesmo ozbiljna organizacija, a onda nam je zavod dao licencu, ali da nam Sokoj bude neko telo koje će da vrši isplatu. Pa onda prošle dve godine Sokoj je samo uzimao 20% tih para koje su stizale, nikad im nije palo na pamet da napišem to. Jer je to neverovatno da, znaš, ono kao mi smo njima za dve godine dali, na primjer, 1.200.000 €. Nisu ništa. Znači, da zaposliš pet ljudi da ti to radi, pa ti si na neverovatnom dobitku. Naravno. I onda smo mi posle dve godine nezadovoljni rekli, dobro, možemo mi da imamo licencu kao organizacije, onda je zavod pokazao neko poverenje u nas i tako je krenulo. Negde od 2018. prvi put smo krenuli da isplaćujemo ljude. Evo, sada sa, zaključno sa januarom, otprilike će 4,5 miliona biti isplaćeno. Jel ste uspeli sa svima da se dogovorite? Mislim, nemamo sa SBB-om dogovor i to je meni... A sa United Media i dalje? Sa United, ne. A zašto? Šta je tu problem? Mislim, njima je jasno da na kraju će morati da plate. Njima je problem da prihvate broj svojih korisnika, a taj broj mi dobijamo od RATEL-a. Oni kažu, ne, nije to taj broj. A kada mi kažemo, dobro, dajte vam vi pravi broj, to je poslovna tajna. I onda je to vrlo teško, mislim, očigledno u pitanju odlaganje, ta suma, bilo bi im lakše da plate ranije, sad je već 12 miliona evra. I sad imamo pet sudskih postupaka, pardon. Jedan smo dobili na prvom stepenu, 518 miliona dinara je sud naložio da isplate, pa su žalili. Ide na apelaciju, pa će se vratiti i mislim da će na kraju morati da isplaćaju deo po deo, po godinama, nama su tužbe po godinama, ali je, kako ti kažem, ružno je, ajde, neću ja general pričamo o svemu, ono što je ružna stvar je, što sam ja, na primjer, shvatio da, pazi, ja imam određeni, ja ne radim TV serije uopšte, pošto meni je zabranjeno da radim za RTS, zabranjeno mi da radim za Telekom i to, ko je okej, ja tu nekako sportski doživljavam, ko okej, nije problem. A sada ne mogu da radim ni to, ne samo da radim. Oni, moj film Nebesa, gde su koproducenti, HBO imao 6 meseci tu marginu da prikazuje film, oni ga već godinu dana ne prikazuju. Zašto sam i ja kriv što tražimo pare, ja sam samo na čelu organizacije, ali kako ti kažem, kod nas je sve lično i sve je biznis. I ne treba da se zavaravam. Ovo je sutra da SBB ima dve nacionalne frekvencije,
hvalit će tog novog vođu. To sigurno, da. I to je tako. I mi se moramo boriti za taj neki mali prostor demokratije. Moramo se boriti za postojanje sistema, da nije bitno ko je na vlasti. I moramo se boriti da javni servis bude naš. Ove privatne televizije, to je uvek bilo... imaju pravo da rade šta hoće, ali moraju da imaju školski program, obrazovni, sve što im zakon nalaže. I moraju da plaćaju tantijeme ljudima od prikazivanja čijih programa žive. I to je ono što je meni negde tužno uvek kad se suočim s tim stvarima. Pričao je tvoj mladi kolega Stevan Filipović isto kako je imao određene vrste razočarenja u te takozvane naše medije, jer na kraju shvatiš da oni nisu naši mediji, oni su njihovi mediji, samo se razlikuju vlasnici. Dobro, ali nema tu, nema razloga za neko preterano razočarenje. Pa ne, nego ako mi imamo potrebu ovima da pozicioniramo ove druge, gde kao možemo nešto i da čujemo, ali možemo da čujemo samo dok je protiv ovih. Razumeš? I to je... A znamo, ti imaš Novu S portal koji izlako Informer. Znam. I kakve to veze ima? Evo ti vest, juče kako sam se slatko smeo, Jelena Bačić-Alimpić, naša čuvena glumica i književnica. Da. Kao, glumi da je književnica, šta li je, pošto nije glumica, mislim. Ne znaš šta je više od toga. Ali kao svaka čast, verovatno i to okej. Ali sad ti imaš, mislim, estrada je estrada. Naravno. I kao, ja bih volao da imam neki portal gde mogu da čitam stvari koje nisu estrada. Ili su pop kultura, ali u manjoj meri. Pa evo, možeš kod naših prijatelja iz Nedeljnika na Velikim pričama, ne znam da li čitaš to. Ma čitam. To sam se ja pratplatio. Davili su me i da pišem. Ja sam pristalica tog formata da ljudi treba da plate. Evo, Rumena je predivne napisala reportaže iz Amerike. I ona je genijalno potpuno, da. Mnogo dobro. I Ros, mislim da će to izdati kao knjigu, to je te reportaže. Pričali smo o tome, mislim da ćemo to pustiti sledeće godine. Rosine sve tekstove čitam. Tako je, tako je. Ima tu dobrih stvari, ima tu još uvijek dobrih stvari. E, a da što te još da te pitam, sad kada... Pa nego nemam ideje o čemu bi ja to mogao da pišu. Pa dobro. Nisam još... Nek ti zadaju temu, nek ti zadaju temu. Nema više rock kritike i to. Nema, to nikog ne zanima. Možda novom albumu Stones, eto ga, nekom fenomenu. Vidiš, recimo, koje godine su izašle Rane? 98. Znači, to je već neka onako pozna rokokofa za Miloševićevog režima. Interesantno mi je, misliš da, vidiš, ti si tada takav, ti mogao da snimiš Rane, što je danas nemoguće. Znači, kad pravimo poređenje nekog vremena, uz nadu da je ovo neki pozni period Vučićevog režima. Meni je nemoguće da snimim bilo šta. Pa o tome ti pričam. A kako si uspeo da snimiš Rane 98. To me zanima. Koja je to bila akrobatika? Pa nije bilo totalne kontrole. Nije bilo društvenih... Je to otvoreno protiv? Da, ali nije bilo totalno. Ma kakvi bili ljudi? Ljudi radili u Ministarstvu kulture, išli na protest, niko im ništa nije zamerao. Mislim... To je malo zaboravljeno. Osim toga, ma naravno, osim toga, solidarnost je postojala. Danas je svako za sebe. Uopšte ne zanima nikoga nikakva solidarnost. To je... Mogu i da razumem to, ali kao, znaš šta, ima... Evo, ja imam, ne znam, 5 serija, nikad me niko nije pitao ko je, a što ti ne radiš, ali bi radio nešto? Kako? Svako gleda, grabi za sebe i, nažalost, sve te serije su kuse. Mislim, ja pogledam pilot i to... Uglavnom su scenaristički tanke, to smo pričali da je to, čini mi se, najveći problem. Scenaristički su veoma tanke, sve su to kao prve verzije scenarija. Da, ne radi se na tome. Ali ono što sam primetio, statične su. Znaš, nekako nema mizanskog kadra, pa da kamera... prati, kruži, da se u drugi, treći plan pravi mizansen u odnosu na pokret kamere. Ne, sve je vrlo statično, nekako, kao da smo se vratili u vreme, Čičilija Stanojev. Tako je, ogledalo građanina pokornog, da. Ali, recimo, isto ti si pričao jednu zanimljivu priču o tome kako naši glumci zapravo nisu televizijski i filmski školovani. I kako oni uglavnom glume kao pozorišto. Dakle, viču za deseti red publike i imaju onaj problem da isto vreme izgovaraju repliku i da vrše akciju. Ok, to se sad vjerojatno menja zbog masovne proizvodnje. Nemaju tu sposobnost da spoje fizičku i govornu radnju. Onda moraju prvo da kažu pa da urade. A zašto? Ne uče tome. Dobro, ima raznih glumaca, ne bi ja generalizao. Ne, znam. Danas imaš jedan interesantan novi fenomen
koji je upravo suprotan tom. Znači, ako su otišli neke generacije, neke generacije dominirala ta šmira glumačka, sad imaš modu underplaya. To znači da ono, da su ono kao mrtvi panjevi u kadru. Znači, samo što manje da glumi minimalizam. I minimalizam. A znaš, a to je interesantno. Odakle to? Moje kolege gledaju ove skandinavske serije. I onda to onda tu vide kao ono. Da, ali to je drugi mentalitet. Ali, to je... Ja isto to mislim. To je drugi mentalitet, drugčije se oni ponašaju. Neprirodno deluje na našem podnebju. A ovi naši, kada tako glume, izgleda kao da su novim, kako se zove, apaurinima. Da, usporeni, da, spušteni, da, spušteni. Da, da, ovaj, kako se zove, ovi psihofarmaci što vole kod nas. A čekaj, ti si negde imao moment ono kao nekakav, kao vi naši crnotalosaši, tebi su ranije izašle, a onda su oni shvatili šta si ti snimio, tako? Pa je bila ona priča da te Mira Marković zabranjuje. Koliko to ima istine? Jer u jednom momentu samo je nestao film sa ono reklama, nije ga bilo na televiziji u smislu ono reklama. Ja sam, sećam se bilborda po gradu gde je pisalo Rane, da nismo znali šta je. Pa kao, je li to Pahje ili Rane ili šta da, piše? Da, mi smo imali potpisan ugovor sa RTS-om o broju reklama, intenzitetu, sve to i tačno iznos, koliko su oni. I onda je Mira Marković zvala i sve to stopirao. Mislim, meni je žao što producenti filma, ne znam, Bjelogrlić, Milko Josifov, nisu ono, kao zakucali na vrate RTS-a, vidi, ovo je 300.000 maraka, evo, s kamatama, milion, sad je to milion evra. Da, da, da. Znaš, to je velika greota, što kao to je sad pojao Vuk Magarac. Tako je, kao, da, ne može, to ne možeš više. Znaš. I mi smo, mislim, Rane bi imale verovatno gledalaca koliko je Lepa sela. To su Lepa sela je 600, koliko je? Ne, 700 i nešto. 700 i nešto. Skoro i 800. To je to za one Zamfirove, ja mislim, bio najgledaniji film. Da, da. Montevideo i Zona su ga možda pretekli, da. Toma moguće. Toma, da, da, možda Toma, računaš se ono, da. Ali Rane bi imale sigurno isto kao Lepa sela, ali bez RTS-a. Da. Teško, mi smo išli po svim gradovima, gostovali po lokalnim medijima, da ne zaboravimo, ti lokalni mediji su bili slobodni, tada bili ih je puno. Da, bila Anemova mreža medija koja je, da si mogao da se pojaviš svuda. Imao si jako kvalitan Studio B, imao si Radio B92, koji je podržavao i sve to, ali i dalje duplo manje gledalaca nego Lepa sela. Znači, dobro, i tema je bila relativno... Gledalo se to, mislim. Ali taj film je zapravo, ne znam, ono, da li si postigao ono što si hteo, jer zapravo je dosta generacija kasnije, ono, mladi kriminala se referiralo na taj film. Oni su ga doživeli maltene kao uzor. Da. To je neki ono, to ne možda imaš kontrolu, naravno, i to je verovatno nešto što ne prija kad čuješ posle, ali to je bila jasna satira, čini mi se, jasna ko je hteo i ko je mogao, imao kapacitet to da shvati. Pa dobro, na šta, u tom filmu je jasno da ti mladi životi traju vrlo kratko, film se završava tragično, ako da kažem, ako to nije dovoljno, pa ne, dovoljno jasno. Ljudi se organizuju da se biju posle gledanja Fight Cluba, tako da sve je moguće, to zapravo nije odgovornost autora. Ali hoću da kažem da je interesantno kako jedna poruka može zapravo da se protumači na više načina. I kako svaki stvaralac zapravo kad pusti svoje delo više gubi kontrolu nad njim. I ti zapravo samo možda kasnije gledaš ta iščitavanja i učitavanja. Da. Pa mislim, naravno, ja sam često suočen sa tim pričama, pogotovo kako prolazi vreme, pa onda ljudi ne shvataju ni kontekst u kojem je film nastao i šta je značio u određenom vremenu. Da, jako je pogrešno tumačiti iz današnje perspektive, to je isto problem. Taj film je bio, na premijeri je bilo ono 3 minuta muka, pa tek onda aplauz. Znači, svi su bili, ono, neka konsternacija je, ono, i to je stvarno delovalo malo jezivo. I ljudi nemaju, mislim, ja sam imao interesantan film, je išao na Sundance i na dosta festivala u Americi, uz ove druge festivale, pa je tako, međunarodni festival u Chicagu, koji je tad bio dosta velik, interesantan, prikazivao film, pa dođe ovi naši, ovi stara četnička emigracija,
koji kažu neka bakica se javi nakon filma kad tokom Q&A i kaže ovo nije moj Beograd, kaže ovo je napravljeno u laboratorijama CIA. Oh. Znači ona ima drugu sliku o tome šta je Srbija, šta je Beograd, nema ona pojma, eto to je, kako da kažem, i ovi što mene kritikuju sad nisu mnogo različiti od te bakice, na naravno, neki način. Neki drugi potpuno ide. Mislim, sledeće pitanje mi je vezano za tvoj američki period koji je usledio posle rana, ti si otišao negde pred bombardovanje, tako nešto, i ostao si skoro 3 godine. I kako sad gledaš na taj period, s obzirom da u tom nekom periodu, kažem, imao si 40 godina, 3 velika filma iza seba, zapravo nisi radio. Jel ti žao sada ili misliš da je to bio neki ono period nužnog predaha i nekog malo i opuštenijeg života za tebe i za porodicu? Ja nikad otišao da nisam bio suočen sa realnošću, da ne znam, imamo sve zajedno par hiljada maraka ušteđenih, a da nakon doživljaja rana od strane vlasti ne mogu baš očekivati da ću nešto u skorije vreme raditi, bar dok je ta vlast aktuelna. Tako da taj poziv nekako bio i logičan. On je stigao iz Miramaksa. Mada sam ja imao pozivi iz kanala Plus. Francuski. Da. Ali oni su, na primer, dosta malo manje para nudili. I mi smo, ono, žena i ja smo baš razmišljali, radije bi išli u Pariz, hvala Bogu. Niko od nas nije ljubitelj neki preterani Amerike. A dok Pariza jest i Francuske, ali nekako taj novac koji su oni ponudili nije bio dostatan za neki makar skroman život sad dvoje dece. I onda eto tako prihvatio sam Ameriku. To se događa mnogima, neki naprave nešto, neki ne, vrate se u svoje zemlje, nastave prave filmove. Mislim, niko to ne doživljava u svetu kao nešto dramatično. Mislim, svet je jedan, globalan. Ne, meni je samo žao što se nije desio makar jedan tvoj američki film. Nebitno. Dobro, vidim. Da, makar bio je Arizona Dream, je bitno, ali... Pa ne, ja ne bih volao da imam takav film. Mislim, ajde sad, cenim Kusturica, to mu nije najuspešniji film. Ne, naravno, šalim se. Kako se zove, pa vidi, ja i kad sam se vratio, ja sam zapravo se vratio nakon 2,5 godine, iako mi je ugovor za tu 3. godinu još trajao, jer prosto sam se iznervirao, neki film do koga je meni stalo, oni su drugi put odbili, onda sam rekao ne vredi stvarno, ono kao i teško je, mislim, ja se ne bavim ovim poslom, ja ne mislim da sam sad neki kao, ja mislim da sam dobar zanatlija, ali nisam profesionalac te vrste koji će da radi bilo šta, nego neko moram da imam neku strast i da mi bude zabavno, i ako nemam to, jebi ga, nešto drugo ću da radi. Mislim, prosto mi je, a tamo si suočen sa time da ipak ti studio, to je producent, presudno utiče na kast, možeš ti predložiti, ali njegova je reč. Pa, često producent prima Oscara za najbolji film, sve govori. Pa dobro, na kraju, to je u redu, ima ljudi koji, znaš, upoznao sam neke mlade reditelje koji su, eto, potpisali ugovor sa studijom nakon Sundance-a i baš ja kažem, ljudi, ovo je, ovde nema nikakve kreativnosti, znaš, a on kaže, šta te briga, ono, kao uradiš film, dobiješ pare, kupiš kuću. Rešiš probleme, da. Ali drugi je to mentalitet, ja čak, evo, verujem da će neki odavde ljudi iz regiona ići da rade studijske filmove. Nove generacije su drugačije. Jesu. Mi smo, da li smo mi razmaženi kao deca socijalizma? Možda jesmo, možda to može da se nazove drugačije, da imamo neka dublja, sofisticiranije očekivanje od života, koje se ne svode samo na novac i na materijal. Onda je to prosto, to je veliki kleš. Šta ja tamo treba da radim, mislim, ja baš ono, trebao sam sa Harvey Keitelom da radim neki film i baš sam kao odem,
Little Nicky su snimali, ono, sa Sandlerom. Da, da, da. I, ovaj, i kao ovaj, super, Sandler, uvati moju decu, aj na presto, slikaju ja, se, super, ne znam. Da. Ovaj, ja pitam Kajtela, dobro, gde je reditelj? Pa je otišao da proba nova kola, snimanje ide. Vodi snimanje, ono, asistent. Sandler, Sandler je glavni. Aha. Ti čak u studijskim filmovima najčešće glumci imaju ugovor cannot be directed by director. Ovaj, on sam režira sebe. Aha, kad znači, je on u kadru... Da, da, i dobro, videli smo, ja sam juče gledao ovaj, pod utiskom sa moj Scorsese, film sve se tu raspada. Ovaj, DiCaprio glumi čas jedno, čas drugo, ti ne znaš šta mu je lik, vidiš da je to, on to ono, misli, a dobro, ovaj, s razlogom da je car glume i ovaj vlasnik glume, ali i ne sme niko da ga dira. Znaš, tu nema, prosto nema koherentnog lika. E, to ti je to. I ti možda sediš i da gledaš. Čak i kada si neko velikan kao što je Scorsese. A ne kad si neki početnik. Ti kad si, I onda kako, ali, znaš, ljudi, ovo što sam počeo da ti pričam, nema to veze sa Hollywoodom. Ja kad sam iz ovaj, razloga štrajka, ovaj se vratio u Beograd tokom trajanja ugovora i dobio sam ovaj ček na, ne znam, 12-13 hiljada dolara, ovaj, mesečno, sa onim likom Mickey Mouse. Da, nešto je Disney kupio Miramax umeđu vremenu. Da, da, Disney kupio. I, ovaj, i ništa nisam teo da radim, ono im šalju scenarij, ja ne pročitam. Štrajkujem. I, ovaj, pošto su mi se smučili. Ovaj, ja sam imao dosta ponuda i u Velikoj Britaniji trebalo je da radim musical Beautiful Game po Andrew Lloyd Webber, na primer. To je jedan interesantan musical. A musical su, inače tvoje želje. Ja bih mnogo volao i nikako da stalno mi neki film ovde odbijaju, koji je musical. Dakle, to je ne baš mnogo uspešan Lloyd Webberov musical. Da, manje poznat. Ali meni tema bila interesantna. Ono je u fudbalu, West Belfast, katolici, protestanti, i to je dobro ono koje ja volim, fudbal, volim musical i to. I čak smo krenuli, bio sam u West Belfastu, ne znam, 2-3 nedelje, kao dorađivali scenarijo, ovaj, koji je napisao poznati engleski humorista Ben Elton, čini se. Ovaj, simpatičan tip. Ne baš vičan scenariju, ali svakako da drugim žanrovima. Ovaj, dobro, i tu mi krenemo u ozbiljno da radimo već zadnja verzija scenarija i zove nas Andrew Lloyd Webber na večeru tamo u njegovu kuću. Ovaj, to su one naši serije, one bele kuće u nizu, što je stalno slikaju. E, pa, i sad ja se zajebem i kažem, vidi, ima dve pesme u mjuziklu koje ako možemo mi da izbacimo, bilo bi dobro. I napraviš Smrtni greh. I Smrtni greh. I nakon pogleda, toga ono, ništa. Sve je ljubazno, ali on prekida projekat. Znači, nisam ja ništa strašno rekao. Bile su dve pesme koje su dosta slabije od ovih drugih. Ima par dobrih. Ove su neke, da kažem, podnošljive, ali dve su bile katastrofalne. Si primetio ti to dosta koštalo u karijeri, to što imaš kritički nastup i što govoriš šta misliš. To znam da si u Americi s tim. Ali kako ja mogu da podnesem svoj film sa te dve usrane pesme? Ma, razumem te potpuno, ali evo, kaš ti, taj manja kompromis očigledno doveo dotle da postoji toliko dobrih, a nerealizovanih projekata u tvojoj karijeri, čini mi se više nego filmova koje si snimio. Da, mnogo više. Sigurno da, duplo više projekata. I zapravo mi deluje da je taj vaš posao mnogo pičovanja, mnogo priprema, a vrlo često ništa. Ništa, naravno. I kako naučiš da se time nosiš? Recimo, ja sam snimio 8 filmova, mogu da nabrojim sada sigurno 10 koji su bili bolji od onih koji sam snimio kao mogući projekt. Kao koncept. Sigurno. Da, da. I kao scenarij, ne kao koncept, kao scenarij, ali nisu se desili. I to je, pa dosta je ovaj život
može da bude frustrirajući. Ako čovjek ima, naravno, ako ima neku želju da ga ne zanimaju kompromisi. Možeš to da odlučiš, da zanimaju me kompromisi. Razumim, i da. Jednom sam pristao na kompromise ovde u svojoj karijeri, Sveti Georgije u Bijeldaku. Radio sam po tuđem scenariju, imao sam mnogo nekih uslovnosti, neću da ulazim u to. Sa svima kojim sam radio, pričam najlepše, o svima pričam najlepše. Ali ne valju, kompromisu ne valju. Eto, jednom sam ovde probao da isteram neke kompromise, odrazilo se loše na proizvod, na delu. I onda sam pravo ti kažem, onda sam odlučio, bolje mi je, s obzirom na tako konkurišem ovde na fond, radim svoje male filmove, kad izaberu projekat, potrudit ću se da ga snimim. Uopšte me ovo ne zanima. To što američki film, da li uopšte, što bi me zanimao? Ako nije moj, to nije moj. Ja sam tu jedan od samo elemena. Izvođača rada. Pa jest, objektivno. A evo viš kako je na kraju ispalo to nekako, ne znam, frustrirajuće ili kako već, da čekali smo svi, ali taj pad Miloševića, sve te muke koje si imao 90-ih, i onda dođu 2000-te, ti dođeš i stvari zapravo ne postaju lakše ništa po tebe. Pa ne, ne. Imaš to sa Svetim Georgijem, gde si bio napadan sa svih strana posle toga, i da je antisrpski film i svašta nešto, i da nas prikazuješ ovako i onako. Imao si paradu gde si navukao na sebe ono gnev desnice. Ali interesantno, vrlo interesantno, zapravo kako su se u kritici tog filma udružili Demokratska stranka i radikali. Pa to je bila jedna divna sinergija. Demokrate su uvek žele da pokažu da su veći nacionalisti od desničara, i to ih i koštalo vlasti, zato su sad na 2%. Kako ne? Mislim, tako je bila udružena u jednakoj sinergiji ta kampanja protiv filmu. Delovalo orkestrirano potpuno. Kako ne? A sa paradom si imao i drugi problem, a to je da su te targetirali desničari i da si bio oglašao. Jesu, razbijali mi prozore na kolima i sve to. Da, a opet čini mi se da od ove druge LGBT strane je to bilo nekako posmatrano kao da prilike nije dovoljno radikalno, nije dovoljno direktno, ne znam šta, sa potpunim neznanjem i čini mi se da oni vrlo često nemaju svest o tome gde se živi i na koji način određene ideje treba da se plasiraju društvu koje je nezrelo. I ne možemo ići uvek radikalno, nekad moramo i da zašećerimo, nekad moramo i da upakujemo, ali je taj film, čini mi se, baš zbog toga što si ti našao pravu meru, našao put. I zapravo imao veliku gledanost, odradio određenu prosvetiteljsku funkciju, u inostranstvu si dobio jako dobru prođu, imao si puno gledalaca, sećam se da je u Nemačkoj da si imao 100.000 gledalaca tog filma. I nagrade u Berlinu. Jeste. Ali ne samo to, dosta nagrada na LGBT festivalu. Znači ne, što bi ipak moralo zapušiti usta ovoj vrsti kritičara. Pa da, ali ovde su oni, čini mi se, nekad najradikalniji, da. Pa, kako ti kažem, ovi sofisticirani gejevi nisu nikad zamerali, ali ove gej seljačine jesu. Mislim, ajde sad. Naravno, a reci mi, postoje ta dva tvoja projekta od ranije koji su nerealizovani, koje onako malo, ono, svako malo nekako mi se vrati priča o njima. Jedna je ta želja, snimiš musical koji bi zapravo završio... Da, to su Ti škartovi. To bi bilo kraj trilogije, tako, Lepa sela, Rane i Ti škartovi. A druga je ta priča o ekranizaciji Boljikavog prasta Julian Barnesa. I tu isto postoje scenarij, ili tako, postoji... Stoji scenarij 20 godina. I konkurisao si sa njim. Više puta odbijen. A zašto je odbijen? Šta je, jel oni moraju da obrazlože zašto te odbiju? Šta dobiješ kao obrazloženje? Šta je, preskup je film, previše je ambicijalno, nije aktuelno, ne razumijem. Pa ne znam, mislim, često su ta obrazloženja, ne bi dolazimo, toliko su glupa, nekako uvredljiva su, mislim, pre svega po ljude koji pišu. I nekako, znaš, evo, sad sam imao, ti ljudi imaju neku odgovornost. Kako ti kažem, imao sam obrazloženje, odbili smo prošli put ove škartove, koje je taj musical više karaktera, kaže, previše je likova, znaš. A u tvojim filmovima nema likova inače. Pa ne znam šta, mislim, to je... Lepa sela su imala problem zbog mnogo likova. Ja ne bi nikad pisao obrazloženje, ja bi, kada bi pristao, budem u komisiji... Može, ne može. Ali samo bez obrazloženja, pošto prosto
nekad je ovaj uvredljivo i za tebe koji pišeš i za onog koji to treba da pročita. Mislim da im je to, a pazi, kakav je to zicer zapravo. Film koji bi se reklamirao kao treći deo te trilogije sam po sebi... 15 puta je već odbio. Ima ono, da. Ne, ali već je 15 puta odbio. Ja lično mislim, meni često prolaze neki filmovi koji su manje dobri od onih koji budu odbijeni. Zato što, na primer, Ti škartovi ili ovaj Bodljikavo prase, to su filme koji bi išli u konkurenciju Kana, Venecije i to, a ne bi kolege moje htele to da priušte ni meni ni sebi. Pre svega sebi. Ja mislim, jako predobri scenari nemaju šanse da uđu kod nas. Mogu ovako prosečno. I ja često konkurišem sa više projekata, sad na raznim konkursima, uvijek izaberu onaj koji je manje dobar. I Parade i Nebesa su izabrani... Prosti dođi da malo pokvariš da bi ti prihvatili. Vidi, mislim, ne manje dobar, u smislu manje značaja. Razumem što hoćeš da kažeš. Manje značaja. Nekako je suviše, kad je nekako deluje projekat značajan, onda je opasan. Možda bude suviše uspešan. Gledat će se, imaće uticaj i slično. Znači, neće se gleda, nego će da ide na velike festivale. Mislim da je ovde najveći bol oni koji su u komisiji da neko, da slučajno izaberu neki film koji će da ide u Kan ili Veneciju. Da, ili ako dođeš, bude ovaj slučaj kao što je bio sad s našim kandidatom za Oscar. Da, pa dobro, to je već. Jesi gledao Bijeli film? A jesam. Kakav? Vrlo dobro. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Jel te iznenadio Bijela tim svojim, tom svojom drugom karijerom? Pa znaš kako, Bijela je čovjek koji je jako vredan i inteligentan i pre svega sklon tome da uči od drugih i da razvija. I to je retka osobina ovde. I mislim da je zaslužio to sve dobro što mu se događa. Ozbiljnu ambiciju, ima zdravu ambiciju i sviđa mi se kako on sve to hendluje i ceo taj skandal. On je bio toliko dostojanstven u celoj toj priči i samo je prešao preko toga i nastavio dalje. A mi smo opet sebi pucali u nogu. Ja sam imao tu priču s Paradom. Paskaljević namestio tu komisiju i kao dodelio svom filmu. Šta da radiš? Da, to je tako i tu nema šta. A ajde sad da dođemo i do ovih par filmova na kojima u poslednje vreme si radio. Evo ti, da ja sam sad konkurisao, ima razne kategorije, znaš, ima za razvoj scenarija, to je ono kad predaš samo siže. I tu ste dobili za 8. mart Rumenina. Ne, to je razvoj projekta. Razvoj projekta, izvini. To je, dobijaš malo više para, na primjer, između 1,5 i 2 dinara, da možeš da prevedeš na razne jezike, da možeš da putuješ na neke pitchinge, da srećeš koproducenta i tako dalje, to je korisna novac. Razvoj scenarija, to je otprilike između 200 i 300.000 dinara, znači to je par hiljada eura, ali znači mladim i piscima i u godinama, da ti možda 2 meseca ne radiš ništa i da pišeš scenarij. To je isto super. I imaš sada konkursi za deči film i konkursi za, gde sam ja konkurisao sa Lanom, pa ćemo vidjeti. Sa mlječnim zubima. Da, sa mlječnim zubima. I imamo ovaj veliki konkurs, objedinjeni, gde sam konkurisao sa Rumenom, sa 8. martom. Pa sigurno će nešto... To je ona priča sa harmonikom. Da, 8. mart. Jo, to je genijalna priča. Jeste, dobra priča, dobra priča. Malo smo se iznervirali što to povraćanje je već oslund, znaš pa. A onda smo bili u fazonu, dobro, ovo je naše drugačije i proći će vreme i sve to. Tako da dosta računam na te dve stvari, ali sve zajedno, ja sam volao bi da radim i te škartove. Mislim, ne znam, na taj slučaj poništavanja konkursa zbog Gorana Markovića, konkursa za eminente reditelje. Što ste željnih i ti bili kolateralno što je to. Da, jes. Na sudu je. Mislim, ništa se ne pomera, skoro 2 godine. Trivanke više nema, sad je Karl došao, tako? Da. Ali se i tu ništa ne menja. Ne znam šta ti kažem. Karl je tek došao. Hajde da vidimo šta će se desiti, da li će biti nekih pozitivnih promjena, mi se nadamo da da. Mislim, on je čovjek koji je potekao iz filma. Ono što je jako bitno, neki, na primjer, nagoveštaj, ono što je jako bitno meni, s obzirom na našu kolektivnu organizaciju i našu struku, gde je 350 ljudi, jeste da je on pristao sada da producenti
koji dobiju film na konkursu, sa autorima potpišu ugovor gde autor ne sme da se odrekne svojih prava. Aha. Znači, obično su producenti uzimali sva prava od autora. I kao, znači, i to je to standard. Ne, ovde je ono kao da bude sistemski ugovor filmskog centra koji obavezuje producenta. Tako da je za sad je uradio to što je pristao je dobra stvar. Ali, kako ti kažem, ja stalno nešto pišem i razvijam. Evo sad sam napisao jedan jako interesantan horror film, prvi put želim da radim horror, i to je zapravo po priči moje dece, oni su to smislili prošle godine, to je influencerki koja doživi nervni slom, izvrši samoubistvo u jednom hotelu, pošto je ne daju džabe, i sledeće godine duh influencerke juri dvoje dece koje su glavni u radu. A jako zabavno. Dobro, malo je ono, ima oni momenat to kao tih društvenih mreža, kao Jordan Peele, što je radio američki režiser, ovaj mladi. Pa dobro, pazi, dosta je aktuelno. Jeste, i nekako oni su to smislili, sve zajedno smo smislili priču, i ja cijele godine sam nešto radio, i sad pred ovaj konkurs, raspisali konkurs, kažem, evo konkurs za razvoj scenarija, sad ćemo da napišemo treatment, sinopsis i treatment. I mi napišemo to, ja predam, i kao posle toga, kažem, deco, ajmo nastavimo, pišemo scenariju. I kao, evo, sad smo, uspeli smo da završimo ceo scenariju, imali smo prošle nedelje javno čitanje. Aha. Cijela porodica, svi smo glumili neke karaktere. Odlično. Ali stvarno nismo dobro. Ja dam raznim ljudima da čitaju taj smrt influencerke, i kao svi kažu, jo, što ne radiš ovo prvo, čovječe, kažem, čekaj, sad smo to napisali. Sad ćeš dobiti sredstvo za 5 filmova, pa ne znaš šta ćeš pre. Stvarno je dobro, mislim, baš je dobro, a pedagoški je horor, znaš, on je na neki način navodi decu da budu strašno oprezna spram društvenih mreža, internet glamura, svega toga, i to je alegorija ta o influencerki psihički nestabilna, koja je sada energija, duh koja proganja tu brata i sestru koji imaju 14 i 13 godina, u stvari odlično. I to je priča o tome kako brat i sestra moraju da zajedno rade da bi pobedili influencerku. Znam, možda na konkursu za dečiji film. Da. To bi možda prošlo, pa ima smisla. Ne znam, ima tu i slasher elemenata, nisam siguran. Mislim, tvoji deci ništa više nije strašno. Nije, naravno. Mislim, ovaj konkurs je za decu i tinejdžera, znaš, tako da. Pa to, tako zvani omladinski filmovi. Da, omladinski. Ima, mislim, zeznutih filmova za omladinu. Zašto da ne? Pa i mi smo odrastali na svemu i svačemu. Ja sam ko klinac, ono, gutao horore, Wes Craven, John Carpenter i ostalo. Pa moje deca gledaju horore od druge, treće godine života. Mi kad smo ono, išli nešto po Mađarskoj, pa sad neki muzej, i sad ima neka skulptura žene, spomenik žene, pokriven najlon kesom jer je u nekoj rekonstrukciji. I ovaj moj mali koji imao 3 godine, kaže, tata, vidi Tina. A Tina je ona prva žrtva Harry Krugera, Freddy Krugera u kesi, znaš kad je vuče, to je ona. Pre nego što je, ali to pre ili post, pošto je Johnny Deppa progutao krevet. Ne, to je prvi deo, to je prvi deo. Da, u prvom delu glumi Johnny Depp, da. Pitanje za kraj, šta čitaš, gledaš i slušaš? Ajmo, preporuke za ljude koji će gledati ovaj naš razgovor. Teško pitanje. Ne, nije teško, ja samo sednem šta sam čitao. Evo, rekao sam ti, Điđu sam čitao u njegovu knjigu Sam u sebi. I sad sam na sajmu sam teo da kupim razne knjige. Evo sad, baš sam, ali ja sam čovjek koji ide u knjižare. Da. Stalno, i onda gleda, evo sad ću da vidim šta ima kod tebe, šteta što ne mogu sad da preporučim odmah nešto svoje. Red bi bio. Ali, naprimjer, ja sam ušao na sajam 15 minuta, video one štandove, onaj Šešeljev štand i one ogromne reklame koje ne znam ko plaća. Mislim da samo Šešelji i gospođa Habjanović-Đurović imaju tu količinu. To je dominantni diskurs, da, zato ne učestvujemo već 10 godina na sajmu. I mislim, cenim gospođu Habjanović-Đurović, ali ovog fašistu ne mogu da podnesem. Ismučio mi se život, zaista, i nisam ni ostao. Kupio sam, evo, ove te dve knjige od Vesne Goldsworthy, koje nisam nikad čitao. One odlično. I sad sam uzeo, eto, to su mi jedine dve. I kupio sam neku knjigu
Rimljani, pošto strašno volim tu literaturu koja se bavi antičkim svetom. Nekako uživam u tome. Bilo bi dobro da režiraš nešto tako. Da, da. Mnogo volim staru Grčku, stare Grke i antički Rim. To su mi nekako... A šta si gledao dobro u poslednje vreme? Serije, filmovi? Da li te nešto posebno dojmilo? Juče smo gledali Scorsese, užasno. Ne, grozan. Predugačak za početak. Nije problem kad je... Mislim, meni je Irishman bio okej, ja sam ga odgledao celo. Iz delova do duše. Ma jo, ovo je toliko... Znaš, ono, to je stvarno da pustiš studentima režiju da kažeš, ovo je primer kad stvari koje pođu po zlu, zaista pođu po zlu. Sve do jedna. Znači, ova dvojica šmiraju, De Niro i DiCaprio, takmiče se ko je bolji, ali... Tako su neke situacije besmislene. Ti ne shvataš uopšte motivaciju za određene stvari, jer očigledno DiCaprio ima inspiraciju pa odglumi nešto sasvim drugačije. Sad ti misliš, ne, on nije takav čovjek, nego ovakav, a onda nešto potpuno opovrgne to. Znaš, tako da... Ti kao čovjek iz struke prepoznaješ neke stvari bolje nego običan gledalac, verovatno. Da, da. I znam dobro kako glumci mogu da... useru film. Mogu da ga dignu, da naprave veličanstveno, ali dobro, mogu teško ajde. Da... Ajde, si gledao nešto dobro, ajde, nemoj loše. Da. Jesam. Uf, kakav film smo gledali. Preksinoć, zove se Scout's Guide to Zombie Apocalypse. Iz 2015. Horror komedija, genijal. Stvarno, ništa ne pomaklo, da. Remek delo, eto, to preporučujem. Toliko je zabavan. Mislim, moji deci sad... Na prvom mestu je This is the End, čuveni, i sad je ovaj na drugom mestu. Aha, odlično. Ali saista, ono, fantastično. Ej, sviđa mi se, naravno, to sam gledao sam, nije roba ni za decu, ni za ženu. Kako se zove, Anatomy of the Fall, ove što je osvojio, valjda, palmu za scenarij, francuski. Aha, znam šta je, ali sam gledao. Jako interesantan, eto. Isto, ono, 3 sata, ali... Tako da kažem, on drži pažnju. A ti muzika je dalje važna? Slušaš, pratiš ili vrtiš stvari od ranije? Ne vrtim stvari od ranije. Pokušavaš da ostaneš u toku? Ma svašta. Mislim, i deca me često je... Što ima, ono, najveća je laž da nema nove dobre muzike. Ima, kako nema. Ima ogromne količine. Kako nema, ima puno. Samo filtera nema, eto, to je problem. Da, ima puno nove muzike. Ja nešto, znaš, ono, kao otkrijem ovog... Ovo je kao Mujison, ovaj sa Islanda, pa kao slušam, pa onda da vidim šta ima, pa onda me zainteresuje kakva je ta islandska nova scena, pa onda kao to, ima sad ovih i Deezer, Spotify, meni čak i YouTube, Last FM, dosta dobar algoritam, koji ti povezuje šta voliš i to sve nudi ti neke stvari. Otkriva ti stvari zapravo. Ne, ne ima, ali sam, mislim, nešto lepo učiti od dece. Kako ne? Ja sam... Moja ćerka je završila nižu muzičku, pa onda upisala Stanković, pa nekako se ja shvatio da je muzika će biti ono kao njena profesija, život, nego sam počeo da dobijem od nje preporuke i da slušam i nekako jako puno klasike slušam. Klasiku sam nekako malo zanemarivao, a sada baš puno uhvatim sebe da ono danima samo klasiku slušam. Odlično. Da. Uđu smo u 3. sat, Srđane. Da, pa hvala super. Hvala ti puno na razgovoru. Pa ne znam šta uživao nisam, sam, mislim, ne znam šta se naš mogao da kažem. Pa sigurno, šta pa dadi, možda, kad bude izašao sledeća knjiga ili novi film, naćemo neki razlog, pa ćemo se opet sesti ovde, pa ćemo nastaviti priču. Da, bilo je svakako zanimljivo sad. Nadam se, moram da kažem da nikog nisam nešto uvredio, nije bila namera da bilo koga bilo šta uvredim. Dobro, ti znaš da smo mi imali diskusiju i oko naslova knjige, da je on bio okej 90-ih, a da danas nekako kako se menjaju stvari, misliš da će neko da možda je ofensiv. Pa ne znam, ali mene malo nervira što se danas svi tako lako vređaju, jer laka osetljivost i lako vređanje meni uvek bila neka osobina primitivnih ljudi i nisam se time vodio. Dakle, ako nekog vređa, jednostavno ne mora da kupi knjigu. Vidi, ali okej da ljudi budu osetljivi. Ma ne budu osetljivi, ali ne moraju da se vređaju. Jednostavno mogu da preskoče. Dakle, knjiga je tu, postoji. Dobro, to su vratno dve različite stvari. Biti generalno osetljiv. I nadam se da će, mi ćemo polako sad knjigu promovisati, kačiti knjige, stihove na društvene mreže.
I nadam se prevladati to neko a priori možda predubeđenje koje ljudi imaju o tome, znaš, kao ja vidio i počeo sad da piše pesme, ne, to nisu nove pesme, to su Srđanove stare pesme, a dobro, šta i mnogo da sam su dobre. A šta i da sam počeo sada da pišem pesme? Pa sve ne to... znam, ljudi imaju problem kad izlaziš iz svoje branše, s kojim pravom ti sad ideš da se bavi? Što kaže naš drug Rosić, kad napiše roman, vidi ga ovaj novinar, krenuo da piše romane. Znači, ima da budeš novinar i nemoj da mrdaš odatle, kao da je to neki veliki greh. Tako da ja ne dobro, vidim problem. Dobro, to si upravo. Ja mislim da smo mi nekad imali pravo, ali i priliku da budemo, koliko nam talenti i vreme dopušta, neka vrsta renesansnih ličnosti. Mislim da je to... I da smo imali svi mnogo više interesovanja i želje da se u raznim medijima okušamo nego pa danas. Pa pogledaj sebe, pogledaj koji si pisao poeziju, bio u rock bandu, snimao filmove, pisao scenarija, piše dečije knjige. Jeste. Pa, još samo onom slikarstvu da se vratiš. Jeste. Ali ko će danas stakmiči sa jednom dobrom tiktokerkom ili influencerkom? Ne, teško. Ne, uopšte, ne treba stakmičiti. Šalim se, naravno. Šalim se. mi trčimo svoju trku. Da, šalim se. Hvala ti. Hvala tebi. Još samo malo i ustaću, odvešću te negde daleko. Vrati moju senku, trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Sad, neumoljivo kucam.